Dragi gledaoci i slušaoci, dobrodošli u moj Amerika podcast. Ja sam Miloš Panić, vaš domaćin. A pre nego što najavim današnjeg gosta, hoću da se zahvalim kompaniji CHL Logistics Inc. koja nam je ustupila prostor za snimanje, prema tome hvalim puno. Na tome, moj današnji gost je Miloš Dobrota, momak koji je dobio zelenu kartu na Lutriji i on danas uspješno živi i radi na relaciji Beograd-Amerika. Miloš, dobrodošao. Hvala, bolje te našao. Želim prvo da se zahvalim na pozivu i da ti poželim sreću u tvom novom projektu. Hvala ti puno. A za početak, reci mi odakle počinje tvoja priča sa Amerikom? Evo ovako, što se tiče Amerike i ideje uopšte za odlaskom za Ameriku, vratit ću se 10 godina unazad da bi tebi, slušalicima i gledalcima objasnio kako je uopšte došlo do toga. 2012. sam se zaposlio na aerodrom Nikola Tesla u službu kontradiversione kontrole. Tada sam bio apsolvent fakulteta bezbednosti i sve delovalo kao posao u struci, sjajno, tako jeste bilo sve do negde 2015. i 16. kad već, što bi rekli da si prešao igricu, već shvatam da ne mogu toliko da napravim nešto što mislim da mogu i da zaslužujem. I onda se stvara neka ideja prvi put u glavi da bi moglo da se ode negde preko, gde, ne znam, ali kao ajde da pokušam da vidim, možda bi ja mogao nešto. Moj rođeni brat je završio fakultet saobraćajni u Beogradu i on je završio, nakon završetka master studija, dobija poziv od svoje drugarice sa studija da odradi intervju sa našim profesorom Aleksandrom Stevanovićem, koji je u Americi već dugi niz godina i veliki stručnjak iz oblasti saobraćaja. Nemanjena drugarica tada Đurđija odlazi na master i nakon prvog semestra završenog na Florida Atlantic University predlaže Nemanju profesoru da s njim održi intervju i da on dođe isto za Ameriku. Meni Nemanja saopštava tu priču kraj 2016. i je kao super, ako možeš idi. On nakon razgovora sa profesorom dobija zeleno svetlo da položi TOEFL i GRE, to su stručni ispiti engleskog jezika, da pripremi papirologiju i da krene za Ameriku. On je 8. augusta 2017. otišao na master studije na Florida Atlantic University. Te godine već je dosta mojih poznanika, braće, sestara, već otišli iz Srbije. Neko je otišao preko hrvatskih papira, neko ovako, neko onako, ljudi su uglavnom snašli, otišli neko Nemačka, London i tako dalje, tako dalje. Gde meni već ono postaje, ja i pre toga pokušavam da odem na hrvatske papire za Nemačku, kod brata od strica, koji je otišao 2017. Međutim, što tiče hrvatskih papira, ja ih nisam mogao da ih dobijem. Otac jeste rođen u Kninu, ja sam rođen u Beogradu, on nije prijavio do 18. godine. Ko je u to vreme i razmišljao da bilo koga prijavi za hrvatske papire, tako da nisam uspeo da odem za Nemačku. I onda se rađa ideja ta da se igra lutrija i da se i proba zelena karta, jedna od varijanti. Tadašnja devojka, sada žena, kaže, ja kad sam mi rekao ideju, kaže ti to nemoj da igraš, ti ćeš to dobiti, ti ćeš na kraju otići. Da. Ja kao, ja ti misliš da je to realno da ja dobijem sada zelenu kartu, toliko ljudi kao, jer nerealno je koliko ti želiš da odeš odavde, upravo zbog toga ćeš verovatno i dobiti. Da, to je fora što stvari bude godišnje 55.000 ljudi iz celog sveta. Celog sveta, jeste. I Srbije bude tipa 250. Kao, znaš, od 7 miliona ljudi koliko nas ima ovde da dobije 250 ljudi, kao, mislim, ne apliciraju svih 7 miliona, ali kao kontaš koliko hiljada aplicira i sad kao pogledaš koji ti procenat dobiješ i kao... Jeste. I ništa, ja sam odigrao to, mislim, ne treba vam ništa, apsolutno, osim 500 dinara da se slikate. To je besplatno, svakog oktobra se igra i to je to. I gde se to popunjava? Gde se popunjava šta? Da, zelena aplikacija. Karta, da, aplikacija. Otvori se sajt, sajt se otvori na zvaničan sajt u Americi koji radi za zelenu kartu i koji se popunjava svakog oktobra. Ne može da se popuni u maju, nego mora baš u oktobru nakon otvaranja aplikacije. Znači, koliko traje otprilike taj neki proces, to jest koliko traje taj deadline, od kada do kada otprilike? Mesec dana. Znači to bude znači, jednogodišnje tamo na od, kažemo, od 1. oktobra do 30. oktobra recimo, ali to bude 5 dana nekad gore, nekad dole, varira. Znači bukvalno vam je potrebno samo osnovni podaci vaše da popunite i slike. To 5x5 znaju kad u bilo kom fotoradnju oni znaju da zašto su slike, samo kažete za američku vizu i to vam je to. Znači 500 dinara vam je trošak. Ništa, ja sam to odigrao tada. Ja i Marija smo se posvađali tada, ona je mislila da je to već je tad bila spremna da idem. Pričamo sada o 2017. Znači, da bi gledalcima i slušalcima bilo jasno, znači igra se oktobar 2017. Ja izvinjam se, oktobar 2016. Ok. Oktobar 2016. godine, ja sam igrao. Ništa, nastavljam da radim na aerodromu, naravno, ono, negde u glavi bilo super kad bi otišao zbog brata, on je tamo.
I dolazi moment, april 2017. Ja i Marija smo na ručku i ona kao uskoro je izvlačenje za lutriju za mjesec dana, pošto se izvlači u maju sljedeće godine. Aha, znači prije bude u oktobru i u maju sljedeće godine saznam rezultate. Da. I ona kao uskoro je ovo i ti ćeš ovo 100% dobiti i ti kao ideš. Ja kao, dobro, ajde da sačekamo negde, ali ona je negde osjećala to. I ništa, došao je taj maj, radio sam smenu od 6 do 6 na aerodromu, brat mi je poslao poruku, javi se da pričamo, uglavnom on me nikad ne šalje takve poruke, da je nešto loše se desilo u Srbiji, ja bi znao pre njega, i izlazim napolje i on kao, aj pogledaj u nebo sada, i ja kažem, jel to? Kaže, jeste, dobio si zelenu kartu, kaže, ja ne mogu da verujem, i kreće naravno vrištanje i kao, wow, kao, nerealno. Ništa, ono, u tom trenutku spuštam slušalicu, gledam u nebo kao, negde sam stvarno ono zaslužio, mislim, nije, bez lažne skromnosti sad kao, lutrije, ali negde toliko sam se i namučio na aerodromu i svašta sam prošao tamo, razni neki ugovori, bez godišnjih odmora, bez bolovanja, jutarnje smene, noćne smene, ovako, onako, i stvarno sam želeo da dobijem tu šansu i pokušavao za tu Nemačku, nije prošlo, i onda se desilo to. I eto, onda kreću priprema polako. Znači, ipak te je sudbina tela više u Americi nego u Nemačkoj. Jeste. I hvala. Okay, znači, dobio si to, tj. Dobio si informaciju samo, znači, niko ti nije dao još ništa, to je bio maj mjesec, ti si saznao informaciju da si izvučen. Koji su bili sljedeći koraci da bi ti u stvari otišao za Ameriku? Prvi koraci su bili da saopštim djevojci tada treba. Za Ameriku. Pa, koja je bila njena reakcija? Pa, ona je bila noćna smena, dolazila je u noćnu smenu, ja se pravi da se ništa nije desilo. Lukavo. Da, dolazim da bi došao kući, nikom ništa nisam rekao. Sačekao sutradan da izađe iz noćne smene, došla kod mene kući normalno i tada sam mi rekao, pa ništa, to je ono, plakanje do iznemoglosti i strah, prvenstveno strah, jer ja sam otišao sam, trebao sam da idem sam, takav je dogovor bio. Znate, postoji jedna varijanta da se vi venčate, da otvorite case, slučaj, i da imate pravo slobodno da prijavite, ako ste u vezi sa nekim, vi se venčate, dobijete zajedno papire. Međutim, sve to bilo komplikovano, zašto bi to sad radili, pritom Marija ima ćerkicu iz prvog braka, da bi sve to sad zajedno radili, odlazili tamo, mislim da je bila bolja varijanta, tj. Znam da je bila bolja varijanta da odem sam, da vidim kako se to meni sviđa, pa ćemo nakon toga lako da uradimo sve ostalo. Eto, to su prvo to veče, nakon toga saopštio roditeljima koji su bili u čudu, znali su da ja hoću da idem, ali kao, i uvijek sam bio kao, ma taj ti ćeš kao dođeš. Na kraju je tako i bilo, oni su baš bili u čudu, kao, jer nezgodno je, verujem, sad sam roditelj pa znam, da dva deteta odu u jako malom periodu, godinu i po dana razmak, i to za, ni manje ni više nego Amerika, dva sina, baš je onako, dobro, ništa, nakon toga se popunjavaju formulari, dobijete termin kad popunite formulare. Gdje dobiješ te formulare? Na mail dobiješ. Sve na mailu i gdje popunjavaš da je, ima nezad slagaću 25 možda strana, od toga je možda 5 bitno, sve ostalo, da li si nekad učestvovao u nekoj turističkoj organizaciji, da li ovo, da li ono, to uglavnom znate šta se radi. To traje negde, popunjavanje, mislim da sam bio gotov negde tek u novembru sa svim tim. Tako. Dobijete od njih, morate da idete da radite, ima klinika u Beogradu koja sarađuje sa američkom vladom, da idete na kompletan lekarski pregled, je rengenski snimak pluća i apsolutno sve, da dobijete i 3 vakcine, da bi sa tim mogli da uđete u zemlju, plus CD snimka vaših pluća, da bi znali da ste zdravi kompletno i da bi mogli da pristupite Americi. E sad ukratko ću ti reći, znači ja sam u novembru dobio termin, kad izlače, bukvalno ima EU broj pa 000 i onda dobijaš broj. Moj broj bio je 7000 i neki. To je značilo da je broj jako, jako visoko i da ću mnogo brzo doći na red. Znači, moja drugarica Milica Dangubić, koja je dobila zelenu kartu, koja živi 5 km od mene, što je neverovatno, a radim u istoj službi na aerodromu, njen broj je bio 30.000 i neki. I to je bilo, dobila je zelenu kartu, ali nije sigurno da će upasti, jer dosta ljudi odustane. I oni izvuku još 4.000 tipa preko, da bi ti koji su odustali, ok, neće, ali dali šansu ovima koji su preko 30.000 tog broja da budu izvučeni. Okay, to je bio broj kejsa? Da, tvog... broj kejsa. I ništa, ja sam dobio termin 7. februar u ambasadi da pripremim apsolutno sve i to je to. Veče pre toga odlazim sa Marijom, odlazimo do grada, pričamo o celoj toj priči, odlazimo na liturgiju večernju u Sabornoj crkvi i ujutru idemo zajedno na razgovor, to jest ona će me čekati u lokalu jednom pored. Ja ulazim unutra,
Pričao sam sa svojim prvom gošćom o toj ambasadi, kako tamo. Ja sam imao sreću da moja prva šefica Aleksandra Ilić, ovim putem pozdravljam, koja je radila na aerodromu Nikola Tesla, ode sada da radi security za američku ambasadu, tako da sam poznavao nju i znao sam dolazim tamo kada dolazim kući. Da, da. Skroz su bili ono, ljudi misle da je to iza ne znam šta, ono, toliko prijatni, ljubazni, sve prošlo u najboljem redu. Nakon toga su mi rekli da će DHL služba, uzeli su pasoš i da će u roku od par dana biti kontaktiran i njihova poslanica je bila Jurija Gagarina da će doći na preuzimanje pasoša sa vizom. I to se, znači ja sam 7. februara bio na razgovoru, 9. sam februara podigao pasoš sa vizom. Da, super. A reci mi, samo da se vratim još na taj deo pre razgovora u ambasadi, sve to. Koliko ti dugo trebalo vremena da pripremiš i to jest koja je to bila količina tih papira? Kad si počeo sa pripremanjem dokumentacije, sa potpisivanjem tih čuda popunjavanja i kad si bio završio? Ti si rekao da si završio negdje u novembru, ili tako? Da, ali ne, ja nisam popunjavao, nije mi trebalo toliko vremena da ne shvate pogrešno. Vi popunite 20 strana, pošaljete im... Čekaj, samo to ima da se popuni kao 20 strana? Da, 20 strana pošaljete i nakon toga vam oni pošalju šta treba da se dostavi. Da se izvod matične knjige rođenih... taj deo te dokumentacije, vanredno popunjavanja ovoga. Izvod iz matične knjige rođenih, tu je stručna sprema, znači ono, sve diplome koje imate. Ja ne, verujte mi da ne mogu da se setim još šta još bilo. Da ja sam dostavio isto, da sam trenutno zaposlen na aerodromu Nikola Tesla, da se sve te kod sudskog tumača prevedu na engleski jezik, znači samo tako mogu da, i sa tim idete u zemlju, znači dobijete papire s kojim ćete ući u zemlju na emigraciju na prvi put kad dolazite, to su ti papiri. Niko te papire nije gledao, da ja znam. Pričat ću ti kasnije o svemu tome, ali ne. Tako da nije trebala nikakva priprema, ne znam koliko dugo, i taj sistematski se završi za jedan dan, ono, za sat vremena i budete gotovi spremni. Da, a ovaj, koliko prilike novca ljudi treba da spreme kad budu ovaj, neki, da recimo, izvučeni to sve? Znači koliko novca neophodno da se krene sa svim tim? Znači dokumentacija, papiri, pošto nešto valjda puno košta. Ti neki pregledi i sve te neke stvari, da kad pogledamo to sve, priprema ta i, da kažemo, vijenska karta, kad pogledaš sve to zajedno, koliko otprilike novca red, treba se... Red veličine 1300-400 eura, sve zajedno. Samo toliko? Samo vijensku kartu, da. Znači, okej, okay, ti si posle ambasade, dobio si pasoš, u pasošu bilo šta? Zelena pasoš, karta ili bila ne, viza? Ne, u pasošu dobijate vizu sa jednim ulaskom. Znači, one entrance, piše na njoj jedan ulaz i to je to. Nakon toga ćete aplicirati u Americi aplicirati za socijalni broj i za zelenu kartu. Mm-hmm. To košta isto oko $200, $250, tako da, nešto. Okay. Tako nešto. A sam još samo reci za tu vizu. Imaš jedan ulazak, da, ali koliko? Imaš ograničen ulazak dokad možeš ući ili samo uđeš kad uđeš, recimo? Da, ima ograničen ulaz. Mislim da je nakon dobijenja pasoša tri mjeseca. Moraš da uđeš u zemlju. Jeste. Neko ispravi u komentaru, a mislim da je 3, koliko sećam, nisam se... Da, okay. Nisam, ne, zaboravio sam, verujte, da je bilo pre 3,5 godine. Tako da, super. Znači, da. Okay, ti si posle podigao taj pasoš, sljedeći koraci su bili da ovaj, bili ste u toj crkvi, to sve... Stradan pasoš, posle 2 dana pasoš, ali već, ne znam se ni koje su bili, protesti su bili neki u gradu to večer. Verujte mi da sam otišao na proteste to večer. Iako sam imao kartu, bilo mi žao, mislim, eto, uvijek sam bio buntovan, tako da nekad me to koštalo, nekad sam i dobio. I ono, kao i držim američki pasoš u džepu, izašao sam u ulicu, šetao sam gradom. Ne sjećam se koja je bila više, ono, za šta. I to je to, onda su bile pripreme, razgovor sa porodicom, razgovor sa bratom, ali verujte, ja sam to sve gledao previše ružičasto, jer od trenutka kad sam dobio pasoš, što je bio 9. februar 2017. Izvinjavam se, 18. Kad sam preuzeo pasoš, ja sam već 8. marta za mjesec dana otišao za Ameriku. Okay. Znači, još jednom da se vratimo, 2016. sam aplicirao u oktobru, 2017. godine sam izvučen u maju, priprema dokumentacije i sve, zakazan intervju ambasadi 2018. 7. februara. E, toliko traje proces, čisto da bi ljudi znali koliko. Znači, nije to danas sam dobio, sutra idem, ne. Traje. Poprilično traje, da. Traje. Za svo to vreme ja ne pričam nikome na poslu da sam dobio zelenu kartu. Apsolutno nikom. Nisam hteo da o tome se nešto priča, dok nisam dobio bukvalno pasoš u koji. Negde sam to imao kao, ovo ti je šansa da dokažeš i da vrediš, i da možeš, i da se skloniš odavde, da pokušaš, možda ćeš svoje zemlje više doneti kad nisi ovde, nego kad si ovde. I evo ako, znači to je bilo 7. februar, rekao sam već, 9. sam preuzeo pasoš, nakon toga smo Marija otišli baš da kupimo kartu, leteo sam preko Turkish Airlinesa, Beograd, Istanbul, Miami.
Da gledaoci znaju, Nemanja je bio u Fort Lauderdale, grad 30 milja severno od Majamija, prelep grad, tu je bio fakultet. Tako da su me oni čekali, on me čekao tamo, imao sam tu sreću da me rođeni brat čeka tamo sa prijateljima, to ću kasnije u toku razgovora objasniti. Pripreme generalno u Srbiji, mjesec dana do tada, ti si već na sedmom nebu, misliš da si ono kao čekaju te tamo, samo tebe čekaju, ti si taj. Brzo će ta slika da se razbije. Mjesec dana, ja sam 6 godina trenirao kickboks u klubu kod Aleksandra Topića, Topić Team. Ovim putem ih pozdravljam, svog trenera i celu ekipu. I individualno i grupno, i igrao sam fudbal rekreativno i meni kad je Nemanja rekao, sine, taj život koji ti živiš, to zaboravi, tog ovdje nema. To imaš kao ličnog trenera, ti ideš, posle toga igraš fudbal, piješ piće, posle to ovdje ne postoji. Kao vjeruj mi, taj život ovdje žive samo milioneri. Tebi to naravno iz perspektive odavde kao šta lupa ovaj. Spremam se za Floridu, kreće polako i pakovanje i sve to. Naravno, ja sam poneo od timskih majica, bandažera, kao tamo ću ja trenirati kickbox. To su cipele, to je košulje, džemperi, kaže Nemanja, izvini, šta će ti džemperi na Floridi? To je ono, ti lud, ti bandažeri, to kao sloni. Ništa. Rukavice, kaže, kakav kickbox, bre, potruže, pa tebe će ovdje, imaš da radiš, bre, kao kakav kickbox, nema toga ništa. Nemaš vremena, ni za što. Nemaš ništa. Tako da ništa, pripreme to i negdje ono, razgovori sa devojkom, sada ženom, negdje ubeđivanje i nje da će biti ok, strahovi, 6 mjeseci, 7, ja sam planirao da odem na 6 mjeseci, jer još jedna bitna stvar, kada uđete u zemlju, vi morate da ostanete 6 mjeseci u kontinuitetu prvi put. Prvi put, ali posle toga ti možeš biti koliko hoćeš ili... Posle toga, ako želite da dobijete pasoš, odnosno državljanstvo, pa pasoš, morate provedete 5 godina u Americi, ali da u jednoj kalendarskoj godini budete više od 6 mjeseci. Da li će to biti 5 mjeseci pa 1 mjesec ili ćete 7 biti pa otići za Srbiju još 3-4, kako god vam odgovara, ali uglavnom prvi put morate da ostanete 6 mjeseci u zemlji. Tako da je bio plan da odem tada, znači negdje se vratim krajem septembra, od marta, kupio sam kartu, 8. mart je bio. Koliko je ta bila cena karte? Joj, slagaću telo, mislim oko 850 povratna. Preko i Turkiša za Istanbul, pa Istanbul-Majami, jer oni najbolju konekciju imaju za Floridu. Da, sve ostalo ide tamo, znači na Evropu, gore se. Da, sve na Evropu, da, meni se to nije svidjelo. Jeste, a nije da reklamiram Turkiša, ali u tom trenutku su i po meni dalje ubedljivo najbolja kompanija. Najviše daju da. Turci. I ništa, mislim da je to što se tiče, ako te nešto još zanima predok i u Srbiji, ti me piti slobodno. Pa ne, glavno to je to, ti sad tad već poleteo, to je bio 8. mart, tako ono, želimo da si poleteo, sletao si tad sutradan ili isti dan si sletao, se zavisi zbog vremenske razlike. To veče, da, po, znači. Po njihovom to veče, već u Srbiji, to već je u Srbiji bilo jutro. Da, znači okay. Ja sam sletao uveče, ništa pripreme, ono, pozdravljaš se svima, Marija nije htjela dođi na aerodrom, znate već razloge, ta noć i pozdravljanje sa njom, pre puta, verujte mi, ne bi poželao nikom, ljudi koji su odlazili znaju. Stvarno onako stresno i sa roditeljima, ali opet ideš kod brata. Meni je bilo lagano, njima je bilo teže, uvijek je lakše onom koji odlazi nego onom koji ostaje, bar ja mislim. A ja ono spreman, idemo, to je to, osvajam Ameriku, osvajam Floridu, sve tu. Pritom radio sam na aerodromu u Beogradskom 7-8 godina, da pozdravim sve ljude koje znam, da sad ne navodim. Ono, imao sam neke benefite u bolje mjesto, sve, i osjećaš se kao da si kući, ono, ništa ti ne osjećaš još. Tada mi kum govori koji je odlazio za Ameriku, kaže sad je prvi put je najlakše i najbolje, jer ne znaš šta te čeka i opušten si. Ništa, sedam u avion, da se vratim još malo na aerodrom. Znate kako radiš, ono, 7 godina, ne znam ko je, nije imao moj broj telefona. Znači, meni telefon zašto je zvonio. Ljudi kad radiš na aerodromu misle da si ti i da tovariš prtljag i da znaš kada avion sleće i koliko košta karta i sve. Da znaš apsolutno sve. Ne, mi smo radili onaj posao, oni ljudi koji rade na X-ray uređajima pred ulazak u avion, pregled prtljaga i ličnih stvari. To smo mi, taj posao sam radio. I onda gledaš sve te ljudi, svi živite, zovu ti se negdje, osjetiš sve dizine kao baba sera na aerodromu. Kogod sleti ili doleti i odleti, on te zove, e tu sam da se vidimo. Meni je stvarno bila želja, daj bre da odem ja, ono, bukvalno da odem, da se pozdravim i jer sam se nagledao toga. I ništa, sedaš u avion, ideš za Tursku, opet kažem, lagan u glavi i kao da idem na godišnji odmor. Ne shvatajući šta me čeka. Sve da čeka posao, sve na kraju sve to pada u vodu brzo jer nemaš brzo. Ništa, sve moraš sam da rešavaš tamo. Znači, čovjek je prvi put, i sad prvi put letao avionom ili si već? Ne, letao sam okay, avionom. Ok, da, znači nisi imao to prvo avionske iskustvo. Preko okeana, da. Preko okeana, da, prvi put. Da, ok. Znači, sletao si tad 8. marta uveče,
sačekali su tvoji narod, znači sačekao te brat i ko je što rekao? Jeste, sačekao me brat, sačekao me njegov kum Vanja i Stanko, pozdrav za Međedoviće, i njegova bivša devojka Nina. Mm-hmm. Oni su me sačekali. Oni su sačekali i koja je tvoja bila prva reakcija na Miami? Prva reakcija Miami iz vazduha, noću. Kako je tamo atmosfera, temperatura? Ne stvarno, ne, prvo avion gledaš oko, šta je ovo, gde, mislim, stvarno sija, ono, on sija i preko dana, ne noću. Izlaziš napolje i taj početak sa tim kulturološkim šokom. Kad vidite toliko nacija na jednom mestu, toliko različitog oblačenja, to svega, kao, wow, Amerika. I ništa, prolaziš kontrolu, gde su oni najljubazniji, sve super, i gde stvarno nije priča, nije film kad ti kaže žena koja radi na pasošima, dobrodošli u svoju zemlju. U svoju zemlju. U svoju zemlju, i ja kao pogledam u nju, kao okej, okay, sačekajte samo ovde, uzimajte tu vašu kovertu žutu gde vam stoji svi papiri i odlazite u emigraciju. I tamo ste sat vremena, sat i nešto, nemate telefon, ne možete se javiti apsolutno nikome. Znaju, brati i ovi, da ću izaći uskoro, ali vi sedite i opet, kažem, nacija, ne znam koliko, gde oni gledaju Simpsonove. Ljudi koji rade u emigraciju, oni prozivaju te Milos, dobrota, nikad neću zaboraviti, ustajem. I ništa, to su ono pitanje kod koga dolazite, koja adresa, je li ova adresa na kojoj ste naveli da dolazite? Čekaj, mi si postavili neku sobu tamo? Ne, to je bukvalno, da, soba u kojoj možda sedne 100 ljudi i 5 šaltera koji rade i prozivaju. To su ljudi koji odvajaju sa emigracijonog, na emigracijonog. Da, nego se gledam, pošto sam bio isto sad, dobro, ja sam letao ovamo za Washington, pa je bilo malo možda drugačije, ali čekaj, ti si ti zelenu kartu radio odmah tu? Ne. Prije, znači... Ne. Znaš kako, kod nas je bilo, recimo, znači ja sam sletao, ok, došao sam na onaj Dallas, blizu meni. U Washingtonu, da, DCU, sletao sam tamo i sad došao sam na tanu Kuzmicu, znači zmijano bide, ne znam, koliko maltene kilometara. Isto je vamo, da. Tako, čekaš ono, mislim, korak po korak, ono satima, dok ne dođeš do kraja, i na kraju tamo prozive, ne znam, imaš šlatere, sve. I posle tog šlatera prolaziš dalje. Sad ti kažeš imaš sobe, ali to ta soba, čim siđeš sa gate-a, da kažem tu, ili to nešto bilo drugačije? Ne, ti dođeš do zmijice, prođeš zmiju i dolaziš na kontrolu. Kad ti gledaju pasoš, nakon toga oni zovu kolegu sa emigracijonog i on dolazi po tebe i vodi. A to je samo za one koji su došli sa zelenom kartom? Kogod se njima učini da nešto nije, da nešto nije kako, znači, treba ili da jeste, da ili šta je već. Okay. Da. Ispričat ću vam kasnije priču, zato što ja sam imao tu čast da izgubim sad dokumenta američka. Ovde u Srbiji. Lepo. A to ću pričati kasnije. Tako da ima tih kad su me vodili iz druge strane, ali to ću objasniti kasnije da se ne vraćamo sad. Da ne preskačemo. Ništa, slećeš i kažem ti, ono, popričaš, gledaš ovako oko sebe, wow. Oni ono kao, dobar dan, adresa na kojoj navodite, da koga idete kod brata, koliko para imate kod sebe u kešu, ti kažeš. Mislim da sam imao $3,500. Isi moram da im pokažu to, samo da ne kažeš? Ne, znači. samo su to. I sad ću, pa mislim da je to. To je bilo to, ali dođeš raditi tek nakon sat vremena, jer velike, velike količine ljudi. I ništa, izlaziš, otvaraju se vrata, ima taj klip, čuvam ga jedan danas kad se otvaraju vrata i kad vidim brata s druge strane, pritom, kao, ja i on smo baš jako, jako vezani, svi koji gledaju i znaju nas, znaju koliko je to, on, mnogo se teško podneo taj odlazak njegov, ali nego sam se pomirio s tim, okej, okay, ono, treba da ide, jer ovde imati master na saobraćajnom fakultetu 10.0, završiti osnovne studije, pisati doktorat, a znati sami kako kod nas ljudi. I možda će, pošto sam ja ono, veliki, veliki patriota, to znaju ljudi, možda će svojoj zemlji mnogo više značiti odande i verujem da hoće i da će da i reprezentovati zemlju na pravi način i više pomoći ljudima kad je s one tamo strane. Ništa, otvaraju se vrata, ja tu upoznajem zvanično Stanka, i upoznajem Vanju, njegovog brata, inače sad kuma Nemanjenog i naše porodiče, smo baš vezani, ništa, ulaziš u auto, čekate ono Chevrolet Suburban koji može stane 10 ljudi, bukvalno nije 10, ali 7-8, džip koji je ogrom, neko, šta je ovo, ulaziš unutra, izlazimo na 95, čuveni autoput koji ide celom East Coast obalom od Maine-a dole do Miami-a, sa 6 traka, gde ti ne znaš s koja kao gledam, kao ono slom u staklarskoj ranje, gledam šta se dešava, kako, šta je bre ovo, nikad nešto slično nisi video, baš, apsolutno ništa, i kao šta sad, ništa, kao idemo kući i to je to. I dolazim u taj property gde smo živjeli, to je bio downtown Fort Lauderdale-a, ispred je bazen, gde mi kažu, slušaj, ove iguane, ove što se šetuju, to su nama mačke, bukvalno kao što se mačke šetaju po Srbiji u dvorištu, tako će tebi iguane, posle dva dana se navikneš, a pazi, noć, ja kao,
je, pa ti imate bazen ispred kuće, kao da, kao, pa može se koristiti, kao pa da, naravno može se koristiti, tu je roštilj za barbecue, što, naravno to može se, da se koristi, tu su palme, ležaljke, ništa veće, ono, sedimo, cirka se korona, kao dva kartona korone, znaš sam koliko korona ovde košta, da. Tamo je to kao jelen pivo, i cirkaš koronu, stižu pice, ono, standardno i spremanje za grad. I eto, to je prvo večer. To je prvo večer. Stiš u grad posle, jeste? Jesmo, jesmo. Kako je bilo, kako si izlasio u Miami-u, to jest u tom fortu? To je bio fort Lauderdale, jer da, nismo išli do Miami-a, to prvo večer, bilo bi tumača da se odmah kao krene negde dole. Ovaj, pa čudno je sve, mislim, drugi univerzum. Nemo kad ljudi pitaju kakva je Amerika i kakvi su izlasci. Kad prvi put dođeš i kad vidiš stvarno je kulturološki šok, ono, svega živog i tih kola napolju koja se voze i tih felni, ono, ogromnih i spuštenih kola i muzike i klubova napolju i svega, pogotovo Florida koja je specifična, gde naravno mene adrenalin puca, kako spavanje, crno, ne sam spavao cijelu noć, ono, ja nisam bio sabudan 48 sati, ono, kaže, manje, čovječ, ide spavaj, kakav spavanje, ja telefon odmah zovem na bazenu, sam to jutro i tako, to je neki prvi. I nakon toga ta priča sa prelepim životom, sa svim što te čeka, pa dovodi, ali tako? Vrlo brzo. Kad si počeo tražiš posao prvi? Vrlo brzo. Pa ovako, pitao si malo pre za zelenu kartu, aplicira se online. Tamo je sve radi online, uglavnom, aplicira se za pasoš i za socijalni broj i za zelenu kartu. A socijalni broj si aplicirao negde uživo ili si mora da radiš online? Online sve. I dobijate socijalni broj, bez socijalnog broja ne možete da radite. Možete na crno, nije sporno, ali lakše ćete primiti bilo gde sa socijalnim brojem. Ali neće neko zaposliti na crno da posao imati pa, problem, da, da pa zbog takse, zbog poreza, naravno. Rade to ljudi, ima toga, naravno, ali meni nije bilo potrebe da sam bio legalan i što ne bi sačekao. Pa mislim da je već prvo jutro, drugo na kafi mi je rečeno da tvoj medeni mjesec se završava kada dobiješ socijalni broj. Nemoj da ludiš što ga nema dve nedelje, samo sad ove nedelje ćeš biti u Americi da ne radiš ništa. To ovde ne postoji. Znači, bukvalno ćeš morati da počeš da radiš. Brat mi isto rekao, izvini, kad dobiješ socijalni broj, prvi posao morat ćeš plaćaš deo kirije. Brat je bio tamo, on jeste im plaćenu stipendiju i imao je tipa $1,200 mesečno. $1,200 u Americi mesečno kao u Srbiji. 300, 250, bukvalno. Znači margina neka. Margina, da. Ali opet je plaćena škola koja iznosi, da vam ne pričam koliko. Tako da mi je to rekao, ništa, prošle par večeri bila je Serbia Night neka u Fort Lauderdale-u i kao Nemanja idem, ja kažem, brate, šta ću na Serbia Night, došao sam pre 5 dana iz Srbije, sad kao idem na Serbia Night, da mi čovek peva još te nešto učini izuzetno sa engleskim akcentom i sad je meni kao zanimljivo. Nije, ali tu su naši, tu ćeš upoznati kontakte i tako je bilo. Upoznao sam drugara Luku, tamo sam ga upoznao i to je ono, on je došao iz bara, još je u uniformi svog bara u kojem je radio, napoljeno otvoreno muziki za sve i on kao, i Nemanja se upoznaje sa njim, kao da, vi ste novi ovdje, kaže on je, pa da, brat mi je ovdje došao, šta znaš da radiš? I on kao, pa ne znam, ono, tek sam došao, znači ne znaš ništa. Kako, brate, ne znam ništa, ono. Ništa, ideš, hoćeš u restoran, ja kao, pa hoću, bilo šta za početak samo, i on kao, ajde, imam dobar restoran gde možda radiš, ima naših ljudi tu, bit ćeš bas boj. Šta je, brate, bas boj? Pa to je ovo kao čistiš stolove, ja kao, ne, sad ću čistim stolove, kaže ono, pa imaš nešto bolje? Pa nemam, pa šta ne, onda? I eto, 8. marta sam sleteo, dobio sam socijalni broj nakon dve nedelje, sa socijalnim brojem možete da radite, zelena karta stiže, nekom stigne za dva meseca, nekom na tri, četiri, pet, ona uopšte nije bitna, ti imaš i vizu, imaš socijalni broj, znaš da si legalan, stići će ti zelena karta. A zelena karta je kao baš kao neka kartica? Baš kao kartica, da, baš plastična kartica. Jel moraš, recimo, kad dobiješ zelenu kartu, moraš nositi pasoš sa sobom ili ne moraš ili samo imaš tu green kartu? Ideš po gradu negdje? Aha, ne, pa znate kako, tamo je aplicira, tamo se sve uglavnom radi sa vozačkom dozvolom. ID je vozačka dozvola. Sa vozačkom dozvolom, da li bila mala, što mi je zovemo mala, za auto, ili bila velika kao CDL, ja nosim samo nju i jednu kreditnu karticu. To su dva dokumenta koja mi trebaju u cijeloj Americi gdje god bio. Jer sa tom dozvolom sve piše na njoj, tako da oni znaju bukvalno sve. Ali istina da ti u stvari ne možeš imati jedno i drugo. Znači ne možeš imati ličnu kartu kao ID i vozačku dozvolu istovremeno. Tako. Znači ne možeš imati ličnu kartu, valjda, tako nešto bilo. I kada apliciraš za dozvolu, moraš da daš tako nešto. Pa da bi dobio nazad ovu, to jest ne možeš da imaš isto vremeno obe. E, to ne znam. Ja ne mogu da tvrdim sigurno što to neću ni da znam. Samo kad sam imao sam malu dozvolu, tu malu, to mi je bila prva položena dozvola i to, wow, naravno, Srben da se potpiše na ćirilici. Kaže, na meni, jesi ti normalan? Mislim, može, ali, znaš, nije ni bitno. Dobio sam malu dozvolu i mi je bilo toliko draga, jer tu sam negdje vidio svoj kao prvi korak, prvi uspeh, kao nešto sam napravio, položio sam. I kad su mi je uzeli zbog CDL-a, kao ne, vrati mi kao moju, pa ne možeš, imaš kao i malu dozvolu i veliku, možeš samo, jer tebi na velikoj dozvoli za kamion
imaš apsolutno sve informacije i tu je tako. Jer sa njom možda voziš auto. I još jedna, kad smo već kod ovoga, to što vi vozite auto sa CDL dozvolom, znači sa dozvolom za kamion, i napravite prekršaj, sve se reflektuje na velikoj dozvoli. Znači, nebitno što vi sa autom to uradite, jer ste vi profesionalni vozač i ne smete da imate bilo kakve pehove, šta god uradite, sve se vidi. To što se radite sa autom, to vas ne abolira da sutra nećete imati neku prepreku pri nekom zapošljavanju. Firma će gledati vaš safety score i vidjet ćete, vi kao profesionalni vozač, dok god imate CDL, ne smete se ponašati kako vi hoćete. Tako da što tiče dozvole, to je to. Da, ok, znači počeo si da radiš, ali tako? Jeste. Znači, već koji je to bio restoran? Šta je to bilo? To je bio u Fort Lauderdale restoran, zvao se Sage. 24. marta. Samo objasni gledacima i slušalacima šta znači biti buzz boy, šta to znači, sad ću, to nas ne postoji uopšte. Sad ću, da. Nisam ja znao kad mi je rekao šta je buzz boy. To je dečko ili devojka. Znači, ljudi iz Amerike svi znaju, na potrebno njom objašnjamo, svi su to uglavnom prošli. U restoranima kod njih troje ljudi služi jedan sto, neko kod nas, ono, jedan konobar služi i znači donese ti meni, ispremi ti sto, isipa ti vodu i kaže ti šta je na meniju i počisti sto i sve. To kod nas radi jedan čovjek, kod njih radi troje. Znači, baš boje momak koji ovaj sto očisti, spremi kako, koji restoran ima politiku, tanjir, viljuška, nos, te strane, salvete, šta već, i kad, šta meni nedostaje ovdje, to je ta voda čuvena koju u Americi sipaju. Ti naučiš pivo, on ti sipa čašu vode. A ovdje kod nas ima čaša vode, on te pogleda kao daj bre, pali ono, kakava čaša vode. E, to je radio Buzz Boy, na primjer. Znači, bukvalno da pripremi 100 za goste. Vi kad sednete, server, odnosno glavni konobar od te trojice, će doći i reći vam šta je danas na meniju, šta je specijalitet dana, šta vam preporuči i tako dalje. On vas bukvalno animira. I treća osoba je food runner, čovjek koji će vam izneti hranu na 100. Znači, troje ljudi. E, ja sam radio taj posao, taj Buzz Boy u tom restoranu. Kako je to bio posao? To teško, ali to komplikovano? Trčiš sa kanticama, oni sa skadicama? Pa, počeo sam, kažem, 24. marta. Kaže, nam je to ti baš sudbina na dan bombardovanja, krećeš da radiš. Jedan Srben u Americi počinje da čisti 100 na 24. marta. Mislim, šalu na stranu. Restoran je bio prelep, francuski restoran. Gazda se zvao Loran, inače Srbin. To jest, nije Srbin, ne znam da li, ali Jugosloveni. Uglavnom, on se zvao Zoran. Za Amerikance, Loran i francuski restoran. Da, bio je strašan i bio kuvar. I bio je nekako onako, nije bio korporacija, to nije bio lanac restorana, to je baš bio restoran u Fort Lauderdale, čuveni. Dosta je bilo ljudi koji su dolazili, to su lokalci koji su uglavnom dolazili da jedu. Uglavnom je bilo, stariji su ljudi dolazili. Znači, nije bilo mlađih ljudi u tom restoranu. Uglavnom starija klijentela je bila. On je to vodio, taj Zoran, odnosno Loran, i njegova gazdarica Anđelike, Grkinja. Oni su odeli, dosta je bilo Srba koji su radili u restoranu, to mi mnogo značilo. Deki, Milena, Dado, Perica, ovim putem ih pozdravljam sve. Eto, imate priliku da radite s čovjekom koji je Zaječara, Perica, koji priča 8 stranih jezika, food runner je. Ja kao, brate, šta ćeš ovdje? Ma kao, meni je ovdje super. To ono što smo pričali, lifestyle, ti možeš da sebi namestiš život i da treniraš i da živiš i da voziš Infiniti Cabrio i da sve, ali ne možeš da napraviš neke velike pare tako. Znači, to je ono, 100-150 dolara dnevno da bi mogao to. Ako hoćeš nešto više, e, onda moraš se odrekneš tog tih bandažera i tog kickboksa i tako da. To je to. Tamo je baš, ono, uvijek baš imaš vagu koja tačno pokazuje sve. Tako da sam u tom restoranu počeo, Dado je isto bio tu, isto jedan vrhunski momak. Svi su uglavnom bili predobri prema meni. Ne mogu da izdvojim sad nekog. Od Milene, Dekija, Dado, Perica koji je bio food runner, on mi isto pomogao pozadi, Milena da ne pričamo, ono, baš mnogo su mi se našli. I eto, to je, kažem, polno priprema stolova, čišćenje, kraj dana, kraj večeri, ti spremiš sve to, baciš đubre i ideš kući. Evo, prvi ranji dan je bio nedelja, čuveni brunch se radi u Idru, od 11 negdje do 4, ja sam uzeo tipa 70 dolara, kao wow, 70 dolara, za ništa, pritom ti čak, tu ti ne treba ni jezik, ne treba ti ništa, ti ne komuniciraš ni skoro ni sa kim. Samo ti kaže taj sto spremi, vidiš i sam, ne treba tebe, ti govori neko kad vidiš da su ustali ljudi, spremiš ga, odneseš tamo na pranje, diš vošarima, ljudima koji peru suđe, uglavnom su to ljudi sa Haitija, prali i to je to, tu sam se zadržao 2 mjeseca, tu sam probao hranu koju nisam vjerovao da će probati, od ostriga, pečenih patke do stejkova razno raznih. Stvarno su imali vrhunsku hranu, ali stvarno vrhunsku, puževa, ne znam, baš sve. Čak smo bratov rođendan proslavili u maju u tom restoranu i stvarno su bili, ono, ispustili su nam cenu i na kraju, ono, tortu besplatno od kuće. Jedno veliko, to je prvi put prvog gdje se već vidim razliku sa Srbijom, to je poštovanje.
Znaš, nije ono najbitnije konobar, sad taj server koji donosi par, ne, svi su bitni, lanac. Znači, onaj dishwasher sistem, mora... Sistem, da. Sistem. Lanac, dishwasher mora da bude zadovoljan. Jer on ako ne opere suđe, kako ću ja da iznesem čisto suđe? Ili ako ne postavim taj sto džaba, ovaj možda on priča šta je na specialsu danas, ako taj sto nije postavljen, ako nije čisto, svi moraju da rade i svi su tim. I tako funkcioniše. To je. Tako da sam bio tu dva meseca, probao razno raznu hranu, upoznao razno razne ljude, opet vraćamo se na te kulturološke šokove, pitao si prethodno svoju prethodnu gošću oko tim kulturološkim šokovima, evo jedna mala anegdota. Da, šta je to bilo kod tebe kad si došao, prvi ti šokovi kad si imao? Pa evo, ti onako mislim, kažem, najubitačniji koji se kao gledaš, kao šta je brate ovo? Pa početak je bio, ne mogu slagaći to, da li je 24. ili 27. dan Iraca, St. Patrick's Day, da li je 24. mart, znači ili 17. mart, možda čak i 17. mogu da pogledam, nije bitno. Uglavnom, Nemanja me vodi, mislim da čak 17. zato što nisam još počeo da radim. Nemanja me vodi, idemo do Majamija, Ocean Drive, čuvena ulica, zatvorena za saobraćaj. Pazi, crnci proslavljaju dan Iraca. Ne znam, ali dobro, ne ide, ali ide i ti ideš ulicom, ono kao da igraš Vice City, kao nerealno da si tu. I ideš i vidiš crnkinje koje imaju, koje ono naočare u svim bojama, naočare su najmanje kao naša maska za varenje, ono preko cele glave. To su zadnjice, ali bukvalno ovolike, to su nekim režasnim kostimima, pritom crnci koji idu spuštene pantalone skroz, to su kajle ovolike, to se puše, znači marihuana ubija. Idemo pored lokala gde Tranvestit vodi program u kostimu ove morske sirene. Ko na štiklama, kao što, bre, šta je ovo, vodi me bre odavde, a ja došao od Gavrila Principa do cara Dušana, te to važa, kao, brate, vodi me, znaš, kad u pola sata toliko nekih informacija ne možeš da obradiš, ono, kao, šta, kako, šta je ovo, ma daj, reko, vodi me, brate, stvarno mi ne, prvi put sam ostio, mi stvarno ne prija, nije ono, ajde, sad je to neka druga varijanta, i to je ne gledam, niti me to zanima, ono, super sve, ali stvarno mi, ali to je prvih 10 dana kako sam došao, znate, tako da to je taj bio kulturološki šok prvi put. Nakon toga već rad u restoranu i sve to, da. Putovao sam do posla nekih 10-15 minuta, prvo sam išao Uberom, ali shvatiš da to je jako skupo. Onda kreneš autobusom, da je $2 karta u jednom pravcu, gde mi brat kaže izbjegavaj kontakt očima. Ono, ne, ako te neko gleda, ne gledaj ga. Nije to Srbija, ono, spustiš pogled, naočare tamne i čao. Jer u Americi ko se vozi autobusom, to je glavno beda i tu možete stvarno naletiti na veliki problem. Znači, bukvalno gledati da što manje sa njima bilo kakav kontakt imaš. Nakon toga ideš trotinetom. Aplikacija, otključaš trotinetu, odveziš se do tamo, zaključaš, ostaviš ga i tako dalje. Pa sam išao biciklom do posla. Nema šta, nisam kombinovao da bi štedeo pare, a da bi ono što lakše stigao do posla. Ni ništa, da, to sam počeo. Spremao se Vaskrs, večer pre Vaskrsa, spremali smo na plaži, nakupali smo i ćevapi, i valjevsko pivo, nemoj da živi tu zabludi da nema, svega ima. Da, euro shopovi su tamo baš ono, da, razvijeni. Shopovi su naši baš, ono, bukvalno piješ valjevsko pivo, ideš ćevapi ispod palme na plaži, čekaš Uskrs. Mislim, Uskrs je bio. Večer pre Uskrsa ja sam u lokalu jednog stalnih gošća, proslavlja svoj rođendan sa svojom devojkom. Znači, gospođa ima 50 godina, devojka ima 23, ofarbane su sve boje sveta imaju na glavama, jedno i drugo, sa 50 gostiju koji su tu sa LGBT uglavnom, zatvorene lokal za ostale. Kao, wow, šta je sad ovo? Ali mnogo brzo shvatiš, ono, kao, šta, to je njihovo, ako su oni zadovoljni, srećni, su cool, friendly, što oni kažu, sve super. Da, gledaš sebe, gledaš dalje, to je to. Naravno, mislim. Ako tebe poštuju, što bi ja sad gledao to? Mislim, to je te stvari ostaviš kući, ako te, ono, ako imaš problem s tim, onda i ne dolaziš. Tako da to je bilo, kao, sutra se čekao Vaskrs. Tako da sam bio tamo 2 meseca, uglavnom, prelepo iskustvo, velika škola i ako sam, da, drugo veče, radio sam od ceo dan i srednja se Milena mi ta, to je bila ponedeljak. Oni su, znate kako, svi oni imaju neke specialse, znači svaki restoran ima nešto da privuče ljude. Da li to bio, mi smo oni ponedeljak i utorak, dođemo i sad, ako nas dvojica jedemo, jedan obrok je besplatan. Znači ti jedeš od file mignon od $35, ja isto naručim file mignon, on je besplatan. Znači 2 za 1. 2 za 1. To smo imali ponedeljak i utorak, jer to su mrtvi dani, kako bi dobili ljude. To je nama bilo krcato, znači ovako. Da. I meni kaže, ti ćeš raditi u ponedeljak duplu smenu. Znači radit ćeš od 10 ujutru do 2 popodne, od 2 do 4 odmori. Ja prešao preko puta u Starbucks i to neka prila prodavnica tu izblejao tih 2 sata. Kakvi ja mogu da radim, daj mi 20 sati samo da ono, želja si, gladan si. Znaš, došao si iz Srbije gde si zarađivo na aerodromu 500 eura i sad ti ovdje možeš da radiš, ono, ne znam, neke pare, kako, naravno da ćeš da radiš.
ništa, odlazim u, dolazim u tu drugu smenu kad je krenuo taj taj ručak i to i večera. Vidio, ja sam se raspao, meni su pritom ja u treningu, noge ne osjećam. Završava se smena. Jedna prijateljica nam je pozajmila auto na 7 dana, to ću posle o tim kontaktima i prijateljima sad, da ne skačem s teme. I Milena, završava se smena, ona kao, ovo je tvoje. Ja kao, kako moje? Kao, $200, ja kažem, za šta? Pa kao, ceo dan, tako. Ja kažem, ne razumem. Ovo je tvoje, kao. Izlaziš napolje i kreću ti suze. Ej bre, neko ti je za jedan dan, bez potrebe za znanjem jezika, sa čišćenjem stolova, dao $200. Ja sam za to radio pola mjeseca u Srbiji, gdje si radio posao pod krivičom odgovornošću, da ne pričam kakve smene, da ne pričam koliko ljudi prođe pored tebe u toku dana, da si visoko kvalifikovan da bi to mogao da radiš uopšte. Znači, obuke i mi, certifikate koje smo dobijali od direktorata civilnog vazduhoplovstva. Znači, ti nisi bas boj, nego si neko koji je obučen i koji je, a ovdje dobiješ to za jednu smenu. Ja zovem Nemanju, rekao, brate, uzeo sam $200 danas, ono, kao, to je najslađih $200 u životu. E, to je bilo to u tome. Tako da sam jako, jako lepo zarađivao i bilo je stvarno fenomenalno, brzo sam postao i glavni taj bass boy, pošto je bilo dvoje, troje, uglavnom ja sam ostao sam, radio sam samo te večernje smene i dobro je bilo što da mi Perica, taj koji je radio iz Zaječara, dečko, koji je 8 stranih jezika priča. Ja ga pitam, brate, zašto, gde si ih naučio? Pa kaže, sve ovde. I on čovjek priča kreolski, ne znam da li si čuo. Kreolski, ne. Da, taj jezik se priča na Haitiju. Ja kažem, zašto taj jezik? Jebot. Kaže ono, zašto ne? Kao preko puta, svi kuvari su nam sa Haitija. Da. Hoće ti kažem koliko obroka dobijem dnevno samo od njih što pričam jezik. Jer njima je fascinantno da jedan čovjek iz Srbije priča taj jezik i on na kraju smene, on ima gurnu dva obroka, on ide kući. Znači, on je sve to naučio tu. Kad bi ja u životu sreo nekog čovjeka, nisam mi znao da postoji kreolski. Ono. A da ne pričamo ovih 8 stranih jezika, čovjek piše japanski, ono, kineski, neverovatno. Tako da, veliko iskustvo, taj prvi restoran i stvarno je bilo fenomenalno. Recimo, šta se bilo dešavalo u Srbiji za vremena kad si došao tu? Pa ništa, kontakti sa porodicom, stalni, priča svaki dan, ono, ja sam navikao da sam s Mario se čuo non stop, njoj je bilo jako teško, aerodrom i sve to, ono, priče naše, sad će on tamo ovako, sad će on ovako, vas dvoje, ona je sama, tako da to mi je onako bilo malo, to mi malo smetalo, ali dobro, mislim, to je još jedan stepenik da prevaziđemo celu tu priču i ništa čuo sa roditeljima svaki dan, naravno, na vezi. Prvi dva mjeseca sam naučio da kuvam, ja koji sam spremao ono, jaje i viršle, to je bilo to i ovo što može se pojede na brzinu, jer bilo mi je dosta, imao sam dosta slobodnog vremena. Mislim, slobodno vreme do smene, da bi ne sadiš pogrešno, ja već u 2 moram da krenem, ali dođem kući u 12 uveče, odspavaš ujutru, šta ćeš da radiš, skuvaš ručak, ono što ne bi. Tako da sam počeo da kuvam tamo i to mi je onako baš i dan danas volim nešto da spremim, Nemanja se oduševi kad dođem da je spremio ono, tako da sam eto počeo da kuvam. To je isto jedan od tajih prvih koraka, sam sebi da pereš veš sve, apsolutno sve ideš u radnju, da se, mislim, radio sam ja to iz Srbije, ali ne u toj Amerika, ovdje bukvalno svaki korak morate da uradite, da budete ispred, jer sve što ostavite za sutra sačekat će vas, ali bukvalno kad ne treba i onda ćete biti, ako danas nisi opraveš, sutra dobiješ duplu smenu, tebe nema nigde, znači moraš, postaneš, ali veruj mi, organizujete, postaneš robot. Da, kogod ti to ne hteo, jednostavno te sistem tera, ako nema ko, nema iza, baba, deda, mama, tata, nema. Da, moraš sve sam da praviš plan, da ovo, da ono, da se organizuješ sve vremenom, da pratiš vreme, kad ćeš, šta ćeš raditi i da... Prosto, jest, da. Jest. Sistem je jedan jako veliki. Reci mi posle toga, šta je bilo? Znači ti si tu radio nekih 2 mjeseca na toj Floridi, u tom restoranu, šta je bilo tvoj sljedeći korak? Sljedeći korak je, gledao sam što više da upoznajem. Brat mi je rekao, ono, posle 2 mjeseca, 3, nemam ja tebi šta da pomažem. Ono, mogu ti pomognem za neke stvari, otišao sam da izlimio prvu kreditnu karticu. Stigla međuvremeno i zelena karta, dobio socijalni broj. Odlazio sam par puta na treninge, tamo držalo je mene to sve i tamo isto kulturološki šokovi. Ljudi, mislim, na Floridi si u teretani i čovjek ide i ima istetoviran krst na njemu, razapet Mickey Mouse. Ja kao, šta je bre ovo? Ali ne gledaš, jednostavno počinješ da ne zanima me, ni to mene gleda što je meni car Dušan, niti ja njega gledam što je njemu Mickey Mouse. To njega vozi taj trip, mene vozi idemo dalje, sve ono, sve super. Trenirao sam i tamo malo, odlazio sam tim trotinetom kad sam godinu slobodno vremena, dosta sam vremena provodio na okeanu. Obožavao sam, sam sam odlazio, jer Nemanja je bio na fakultetu, verujte mi, taj doktorat i sve to, da nisam to odgledao uživo, ti stresovi, prvo master pa doktorat posle, koliko je to rada, koliko je to bez preterivanja, ali je, ne znam da nešto teže od toga postoji, stvarno nauka je, ali ko se posveti tome na pravi način i ko odradi, pogotovo tamo, pa neće tebe niko stipendirati ako ti ne doneseš mnogo toga i tom fakultetu i državi krajnje. Tako da sam se toga nagledao i tih 2 mjeseca smo koristili da ono malo upoznajemo, da ja sam upoznao neke drage ljude,
tamo, koji su mi sad ono već prijatelji, odlazili, putovali do Miami 30 minuta, Boca Raton, selo jedno floridsko, tamo imamo prijatelje jedne od ranije, koji žive tamo, torbice Marija i Željko sa decom, tako da smo odlazili i kod njih, Stanko je bio tamo, isto tako da smo vidjeli, bili smo i kod njih kući, gledali smo da provedemo vreme zajedno i da mi ne bude dosadno. I stvarno mi nije bilo dosadno. I međutim, već je bio kraj, znači to je bio već kraj maja, uglavnom su u tom Fort Lauderdale i u taj restoran koji su dolazili, već sam ti rekao da dolaze lokalci, to su uglavnom snowbirds, oni što žive gore po New Yorku i tako dalje, koji za vrijeme zime spuste se na Floridu, čuli ste. Kako se rekao, snowbirds? Snowbirds, ih zove. Padne snijeg, dođu dole. Padne snijeg, oni dođu dole i već je taj lokal je već počeo da nema toliki promet i sve to, ja sam došao zbog para, meni to nije igralo ulogu. Odlučujem da pređem, da tražim posao u nekom drugom restoranu, Nemanja tada odlazi za Srbiju i odlazim u downtown preko isto drugara jednog Luki koji mi je zaposlio prvi restoran, on me zapošljava tada u El Camino, meksički restoran, jedan ogroman, La Solas, glavna ulica Fort Lauderdale, jedan restoran koji baš jako radi, nisam odlazim tamo, u tom restoranu samo je bio je Luka, on radi u baru, on je bar back bio, znači on je taj lik koji odlazi u hladnjaču, trpa stolove, frižidere sa pićem i to je to, led nosi i to je to, znači ni čak i to imaju. To je bilo, znači svaka osoba je neki, da kažemo, šraf, jel tako? Znači, znači ti nisi jedan koji radi sve, nego više vas radi više stvari, da svako je zadužen za jednu... Departman, kao i kako da, već da. To nazvao. Da, bukvalno imate pomoć u svemu da bi to funkcionisalo besprekorno, jer neko mora da vas ti pare tu i on hoće uslugu. To je drugačije nego Srbija. Znači, on za svoje pare mora da dobije apsolutno sve. I na tome se i radi. Ništa, odlazim onda u El Camino, isto kao bus boy. Razgovore sa ljudima koji su... Da, to je bilo samo je Luka bio u baru, u restoranu, pošto to je restoran, pored je bar otvoreno za piće i to. Restoran ogroman, i samo je bila jedna Ivana devojka, Srpkinja, i njen dečko, zaboravit ću kako se zovu, samo su oni bili tamo, što tiče naših, ostali su bili Amerikanci. Ništa, opet razgovor s njima, prošao sve, krenuo sam da radim, vrlo brzo sam tu napredovao i dobio sam te noćne smene, to jest od 6 uveče do 2 ujutru, kad se zatvara, kad se najviše para uzima. Isto je to, ljudi znaju da je u Americi obavezan tip. Tip je bakš. Da bi dobio to, znači u restoranu tom prvom je bilo, ti daješ 20% na račun, ako je 1000 dinara ti moraš daš još 200 dinara da bi tipa, tako se uglavnom je oko 20%. Od tih 20%, 15% ide tom serveru koji tebe animira, tom glavnom konobaru, 3% ide za ovog food runnera, a 2% bus boy što čisti. Tako da uzme se sve pare koje su zarađene za restoran i sad 15% ide ovom ovdje, toliko ne dobijaš ti kao ti što čisti stole da ti neko da $5, ne, nego se na kraju se izmeri koliko ko dobije i tako se dobije pare. Uglavnom sam u tom restoranu El Camino počeo da radim, bilo je pre naporno. Do te mere da sam ono kao, meni ovo ne treba u životu. Baš i tad prvi put počinje da se rađa ideja oko kamiona. Nemanja je dolazio i gledao kao, brate, on izdrživo, ali to je toliko posla da bi meni posle 10 dana dolazi jedan od menadžera, Brandon, Amerikanac, ajde dođi kao gore u ofis, ja dolazim gore, vi imate od 6 do 12 nema pauzu, 12 imate 15 minuta pauzu, jedete i nastavljate dole do 2 sata. A oni od 12 do 2 imaju kao promocije tipa dobiješ chips and salsa kao dobiješ besplatno, a korona tipa dolar i po. Znate, vi šta dođe tada pije i da jede za smiješne pare. A ti kao, mi kao posluga, neki bakš minimalan, tad u tom trenutku, a polomiš od posla. I dođeš kući u 2 ujutru, vidi, ne znaš gde se nalaziš. Jeste bila bolja kinta čak nego vam u Sage-u, ali se radilo krvnički, ono, baš udarno. Znaš, kad gledaš na vreme, prolazim pored kompa, pipnem i pogledam kao 6.48, kao da sam došao pre 3 sata na posao, ne pre 48 minuta. Nema, vreme bukvalno stoji. I meni ono, Jarko, još ja ovo ne mogu da... Mislim, prošle mjesec dana ja sam radio i jedan dan sećam se sedim nad okeanom i razmišljam, rekom, odu u kamion. Svi su naši u kamionima, idem da vozim kamion, kad svi mogu ja i to je to. Ništa, tu skupljam pare da sam sebi platim dozvolu, jer imate varijante, znači ti sad dođeš u Ameriku, ja ti kažem, ej, nemoj ti, Paniću da ideš sam da se moći, ja tebi 5 soma, idi dole na Floridu, ja ću ti završiti sve, ali ćeš raditi kod mene u kompaniji 6M, što je super, ako nemaš pare, što bi, ja sam imao pare, imao sam tu sreću, sam mogao da zaradim, da bi sam sebi, da me niko ne bi ucenjivao, e, moraš da ostaneš kod mene, ja sam ti platio to. Tako da sam sam skupio za dozvolu. Koliko je ta dozvola bila koštala? To može ubrzano, tipa na 14 dana, 21 za mjesec da se završi škola. A pre toga morate da položite ispit, tri ima dela koja se polažu na
na kompu, imate aplikaciju koju skinjate, ima oko 400-500 pitanja da se nauče, iz tri dela se polaže, kad to položite u školu da ste položili, nakon toga možete da radite praktični deo u školi. I koliko je bio taj težak ovaj proces da se nauči sva to teorija i to? Sećam se sa bratom, sedimo, kaže on, pošto je on to diametralno suprotan od mene što se svega tiče, kaže on, brate, kako možeš da učiš nešto, a ne znaš šta znači? Kaže, ma kako ti misliš da ja znam delove kamiona i kako misliš kad mogu da ih... Kaže, nema šans da bi mogu, ma kod je bitno, nema ja klik ćem burazeru, kad klikne zeleno znam da je to to i da se završi samo da bi došao do kamiona. Uglavnom, dosta je dugo trajalo. Dosta je dugo trajalo, tipa ja sam učio to tipa nekih mjesec dana. Znate kako je to kad ne znate reči? Mislim je sad tu, ti bukvalno naučiš pitanje i znaš po pitanju šta je odgovor. Znači, ali treba to naučiti. A ti si bio paralelno radio, znači učio si to i radio si posao? Yes, paralelno sam radio, učio da bi mogao da zaradim to, nisam mogao da ono... Znači ono baš je bilo hardcore da se to baš, sve... Baš. Ali sam bio spreman, no hteo sam, jer sam znao da mi to, zašto kamion, zato što daje dosta slobodnog vremena da možete sami sebe da odredite nakon par godina, ne odmah, logično. I ništa, kad sam tu ideju, kao Marija, dećeš bre u kamion, jesi ti normalno, kakav crni kamion, ja kažem, ono, Keva isto daje šta tebi to treba i ono, kad su čuli da je zarada, znati sami kakva, kao, ma neće to, to će kao, znaš, ono, staće, ti kad kreneš, staće, kao, znaš, ono, idemo trenim frizerski salon, e, ako ti budeš krenut, radit će se bez glave, pa nije, ono. I ništa, to sam položio, ne, to sam ovaj položio od, ovaj, išao sam u DMV, gde se polaže za taj deo, taj deo, ovaj, i nakon toga idem u školu, u Miami. Uglavnom, dosta ljudi, u Florida je malo laganija za polaganje. Dosta ljudi čak iz Illinois i drugih state-ova dolaze dole da polože. Dole drže to latinosi, malo je to dole, malo fleksibilnije nego što je u ovim gore državama, severnim. I ništa, uzimam dve nedelje slobodno, tražim, rentam auto, pritom nije malo jeftino da bi došao iz Fort Lauderdale do Miami-a. Pritom da, to je uspeh kad sam položio, ta sreća, ono, kaže, nema ja s tebi vidim, kakva veštačka inteligencija, ti si veštačka inteligencija, ti čoveče učiš nešto što ne znaš šta i polažeš, mislim, mi nije jasno, ali dobro, to je tako. Uglavnom, iznajmljam auto, rentam auto, krećem kraj jula da se spremam polako za, da idem tamo, odlazim prvi dan sa Stankom isto, odlazimo tamo, da jer kada ideš sa mnom čisto zbog jezika i svega, otku znam, znaš, ono, da ne bude nešto mi promaklo. Mi dolazimo tamo, on mi kaže, vidi Burazor, ja dolazim s tobom da od sutra, ovo je divlji zapad, ali bukvalno divlji zapad, ono, niti znaš, mi smo to završili, nema tu reda, kao je sad si došao, sad ćeš da vežbaš u kamionu, ma kakvi tu, kako ko uleće, izleće, ono, Kubanci, Meksikanci, ili Latinosi uglavnom, nema reda nigde, nije to Švajcarska, ili ono. Ja kažem njemu, stvarno nema šanse, meni si ti samo treba ovdje da vidiš da ja platim sve kako treba, uzeo sam kurs na 20 dana da se to završi, meni je samo to, si mi trebao da s parama da me neko nešto ne prevari, a sve ostalo, ne, kažem, sigurno, ja kažem da, i on će kasnije mi reći kao tad si me kupio, tad sam bio siguran da ćeš uspeti čim si sam odlučio da dođeš ovdje bez mene, bez ikoga, bez ičije pomoći. Kakav je bio tvoj prvi dan u školi dole u Miamiju? E vidi, dolaziš i sad, znači, da skratim, da skratim, ali da objasnim ljudima. Znači, vi kad dođete u školu imate tri dela koje polažete. To je pre-trip inspection, znači priprema kamiona i pregled kamiona pre nego što počne vaš radni dan. Safety traži to obavezno 15 minuta da obiđete kamion i sve to. Znači, uđete delove kamiona, spolja i unutra. Nakon toga imate parking, tri različite vrste parkinga kamiona i nakon toga imate road test, izlazak u grad s kamionom. To je to. Uglavnom dolazite tamo i trebate da vežbate sve to i da slušate taj pre-trip inspection i kako iz čega će sastojati ispit i da posle polažete, da posle vežbate napred, nazad, paralelan parking, bočni i tako dalje. Pa ništa, prvi dan ono, dolaziš, ne znaš ništa, ono, ne, stojiš tu u učionici i lik ustaje i gde si brate? Ja kao, čao. Znači, kažem, ta njuška se prepozna na kilometar. I to ono što je pričao si u prošlom podcastu, da li se vidi? Da. Znači, ti ovu glavu vidiš sa Balkana na kilometar. Možeš bez blama, ja mogu bez blama kad prolazim, idemo na pumpa, tamo gde si, brate, da znaš da je naš, ne mogu da pogrešim. Znači, vidi se. To je Nenad, jedan drugar iz Majamija koji je polagao zajedno sa mnom. Tako smo se upoznali, postali smo super. I prosledeći dan već dolazi čovjek zdravo, jo, kao zdravo. Jer ti dobiješ ime da ti piše ovde, kao, ja sam Enver Lučević. Ja kažem, dobar dan, Enver, čovjek 58 godina, koji je rekao, šta radiš, Enver, kažem, ja ti ne znam engleski. Ja rekao, pa koliko si dugo u Americi? 20 godina. Pa gdje radiš, kažu, u New Yorku, na building, na zgrade, radi liftove. Ja kao, dobro. I Oli mi pomoći, Oli poći sa mnom do deska, nešto su ga zvali, ne znam zašto su ga zvali, ono, i sad, on je mene uhvatio za ruku,
čovjek koji je Albanac koji živi u Crnoj Gori, tu nema, mislim, tu se gube se predrasudi i sve to kad si na tamo i sve to ne poznaje. Ona, nema. Da, tamo je skroz drugačije. To je drugačije. Hvata me čovjek za ruku i objašnjava mi sve što on zna. Kako on izgovara to, ljudi, to je fenomenalno. Ti, i on mi sve objašnjava i kaže, ono, evo, ja ću ti pomoći šta god. Uglavnom, samo da ispričam još za njega. Kad je završio čovjek i položio, odveo nas je na ručak, evo broj telefona, meni ne nada tog, u Njujorku, kad god vam šta zatreba, javite se i sve, tako da te granice, to tamo ne postoji. Uglavnom, sa Nenadom postajem baš dobar tamo, ja i on zajedno smo išli, imali smo nekog lika koji je bio, ne znam, iz Kazahstana, koji je kao taj bio učitelj, tako da smo vežbali to zajedno, napred, nazad, levo, desno, išlo je to brzo, dolazio sam 6 ujutru, znači ja sam oko pola 5 već ustao u fortu, izađeš napolje, da te vraća na onu vlagu što si pričao, izađeš napolje, nema vazduha burazir, nema vazduha uopšte, tolika je vlaga, toliko je vruće, u 4 ujutru ti se već znojiš, a možda je u 12. Tako da smo u 6 počinjali dole, daš svoj papir da bi što pre bio na redu, otpeglaš par puta napred, nazad, ovo ono i da se ti što pre slanjaš, ideš kući, nemaš šta da radiš tu. Da bi vežbao taj i učio na YouTube, imaš ono tutoriale kako se polaže taj pre-trip inspection. I ništa, tu sam upoznao Miloša iz Forta, isto živo u Fortu, on isto polagao kao neverovatno koliko nas ima svuda. Znači ti, pazi da u tom trenutku 3 Srbina polažu, mislim, to je nestvarno. I ništa, ja se tu ono, borba, da se to završi i na Svetog Iliju, na Svetog Iliju 2. avgusta sam položio i dobio CDL. Verujte mi, plako sam ko kiša, ta sreća, da sam, ne zbog CDL-a kao CDL-a, nego uspeo sam nešto, ono, dobio si zanat u ruci, ne možeš biti gladan sa dozvolom, ne možeš da budeš gladan, nikad. A cijeli sad, to je još kod tebe zanimljiva stvar, što ti u stvari nikad nisi vozio, što je rekao, karavan pre toga, sad si vozio bukvalno kao kamion. Da, kao otkud kamion, pa ne znam, nisam. Tu je Amerika, što te ubrza, što granice te pomeraš preko noći i vratit ću se i reći ću to 1000 puta, jedina granica si ti sam sebi. Ti postavljaš granicu, ti govoriš gdje je kraj, niko drugi. Pazite, taj Miloš iz Forta, drugar, danas se čujemo, kaže, brate, ovo ako bude puklo, ja jedno vozim helikopter. Ja gledam kod njega, šta lupaš, bre? Što? Pa može, brate, šta može? Pa imaš, kaže, u škole koje te stipendiraju, tipa 11.000 košta obuku, oni ti plate obuku, ti voziš helikopter, znaš, ako je to popularno tamo od bolnice, znači svaka bolnica uglavnom bolja ima heliodrom gde može sleti helikopter za vanredne situacije, oni puste. Jer Amerika ti je grad, vozi 3 sata voziš ništa, pa grad, pa 3 sata voziš pa ništa, pa znaš. I da bi bili, helikopteri su jako popularni. On kao, brate, pa ti ne znaš, položiš za helikopter, voziš, nakon toga kad kreneš da radiš negde, vraćaš im taj kredit, to je to kao. Shvataš da stvarno sve može, samo tebe zavisi šta ćeš da uradiš. Da ćeš da budeš bus boy narednih 10 godina, ili ćeš da budeš, ili imaš svoju kompaniju sa 100 kamiona, samo ti si taj koji određuje ti postaješ granicu. I jedini problem, Milošu Dobroti može da bude Miloš Dobrota, niko drugi. Da, nema, ne, kriv mi je Janko, Marko, ne, samo ti i niko drugi i tvoja glava, tačka. To samo potpisujem, to. Sam. Kažem, polažem to a imao sam pre toga, vratit ću se kako se potrefilo na te datume, 28. juna, brat, bio sam na Vidovdane, je Nemanja branio master tezu na fakultetu na Floridi, tako da sam to i bio sam prisutan, to rekao sam kada me pitao kao za Ameriku, samo bio sam prisutan, ceremonija dodele master diploma. To je nešto neverovatno. Mislim, to je hala, 5000 ljudi može dođe, ceo je Florida Atlantic University, da li to neko je građevinski inženjer, neko je saobraćaj, neko ono, dodele, da izgledite zato sa onom kapom i sa ovom odorom mantijom, kako već, ne znam kako da nazovem, zaboravio sam, da je Nemanja izlazi sa zastavom Srbije, pukovskom zastavom iz Prvog svjetskog rata, ogrnut, niko ti neće reći ništa, nebitno što je, to je tvoja zastava, i izlaziš da je vezan i dolazi da prima diplomu i eto, bio sam deo toga, video sam to i to mi je bilo ono stvarno jedan neverovatan dan u životu. Potrefilo se to na Vidovdan, meni se potrebno Svetog Iliju da položem i da položim za ovo. A da vam kažem kako god, ti road test radiš tako što dan pre toga, samo jedan dan izađeš sa kamionom, napraviš jedan krug i vraćaš se. To je to. Samo to. Samo to. Nemoj da misliš da sam ja vozio kamion po Floridi. Ne, ništa. Pa to je još kako on tamo, znaš, ako si polagao, ne znam, imaš tu neku rutu koju treba voziš, samo tamo, znači voziš ti kamion, pored tebe sedi nekog tamo od tih. Sedi on pored mene taj dan pre polaganja. To je to. Samo to. Samo to. Pre tri polažeš par dana pre toga kad ga polažeš, radiš paralelni parking i te parkinge, to kad završiš, to je to. To je to. To je to. I to ono bukvalno, i to su mnogo lako, po znacima navoda, dolaziš do dozvole. Nije to baš toliko kao kod nas, ovdje kod nas 8 mjeseci ti treba, ono, ali mnogo lako gubiš.
tamo je to tako napravljeno. Da, si rekao da time kao, kako se zove, znači šta god da napraviš grešku, sve stoji tu, CD, znači ti kad ideš na put burazeru, napravi pet puta problem, napravi da si speeding, da si prekoračio brzinu, da si ušao u zonu radova na putu i da si tu prekoračio brzinu i još jedna stvar, tebe niko neće zaposliti, ti ne postojiš, tu možda baciš dozvolu. Tako da, mnogo je lako dobijaš, ali je gubiš ovako. Mm-hmm. Tako da, sve na tvojoj savesti, sve, opet ti kažem, sve od tebe zavisi. Nema pandura, te zaustavlja rutinska kontrola, nema rutinske kontrole. Znači kontrola je samo kad si ti u prekršaju. Budi siguran da te zaustavlja. Ima rutinska kontrola kad si dio ti vik, tačno se zna, najave, 7 dana narednih su kontrole. To je nešto drugo. Ali ovako, pogotovo priča za kola, tu tek nema šta te zaustavlja. Ako ti voziš normalnom brzinom, ako nisi pijan da se, ili ako imaš bahatu vožnju, on te neće zaustaviti. Nema razloga. Nema razloga. Da, okej. Okay. Znači ti si tu dobio taj CDL, to je znači ta vozačka dozvola je za 53 kol tako, znači da, kamion dužine 53 fita. Da. Šta je bio tvoj sljedeći korak? Nalaziš kompaniju neku ili kompanija nalazi tebe? Šta je pa sljedeći, pa da između ostalog da, i ja kompaniju i ona mene, međutim ja sam već tada, to je bio avgust, odlazim u restoran, odradim još jedno dve smene i to je bilo to. To sam počeo da pričam menadžer koji se zvao Brandon Amerikanac, koji me zove posle 10 dana u tom El Caminu i kaže mi, dođi gore, ako, evo ti ove slušalice, šta je bre ovo? On mi daje slušalice kada sam KGB agent, ono sa bubicom, iza neke, provlači mi kablove, kao šta je ovo? Postaješ kao šef bas bojeva. Kao, ja kažem, molim, ako Brandon ima 6 ljudi koji, Amerikanci, ja sa mojim engleskim, da njima budem šef, kao, ti znaš posao, to je najbitnije. E to je ono da neko već vidi koliko se ti trudiš i neko ceni to. To mene tu kupi ono, kao, jebote kako, otkud ja sam, znaš. Izlaziš napolje na taj podijum i sad ti ono dobiješ, ti si na vezi sa hostesom, sa menadžerima, svi su na vezi i taj, on kao, Miloše, neka spreme 25, 26, 100, imamo 10 ljudi. I ja trebam doći kao spreme 25, 26, očistite. Naravno, čistio sam i ja, to je logično. Šta su me tamo kupili, isto mnogo mi se svidjelo, tolika je gužva, napolju čeka ljudi toliko. Vi mislite da pet menadžera stoji i gleda? Ne. Oni čiste, verujte mi, vi, košulje, flekave, njega to ne zanima. On mora da usluži te ljudi, jer ima neko iznad ko to gleda. Znači, nema toga, ja sam menadžer, on će pere sudove ako treba, baca, ide po led, sve radi, apsolutno sve. Svi za jednog, jedan za sve, bukvalno tako je to funkcionisalo, da bi dobili nešto. Tako da to mi je bilo fenomenalno. Odradio sam tih par smena, nakon toga povratka, posle tih dve nedelje slobodnih dana, zovem menadžera da mu saopštim da idem. I ako možda ideš napoved, idem i on kao, da, čoveku su pune oči suza, poznaje me mjesec i po dana. I kao, nema šanse, kaže on, gledaj ovo, evo ti spisak, ti si planiran za bar, ti si trebao da budeš u baru, ti si nasmejan, možeš da pričaš, ovdje treba neko ko to radi, pogledaj čekove koje, ono, to su cifre, baš dobre cifre, kao, ti si planiran, sezona počinje kao za mjesec dana, treba da se spremaš, ja kažem, ali ja idem. Koliko para treba da ostaneš, ja kažem, ali ja ne ostajem, mi se selimo sa Floride. Nemanja dobija ponudu nakon završenog master studija da nastavi studiranje u Pittsburghu, Pittsburgh je grad u Pensilvaniji, jedan stari industrijski grad, da pređe tamo da odradi doktorat, da upiše doktorat ako želi, oni će ga stipendirati, sve to. Nemanja veća da li ići u industriju, početi da radi ili da se nastavi sa naukom, odlučuje uz dogovor i priču sa porodicom da hoće da nastavi svoje studije i doktorat u Pittsburghu. Ja njemu saopštavam, ja kažem, nisu pare u pitanju, Brandon, ja se selim, kao, gde ideš? Kao, ja rekao, idem u Pittsburgh. I on me zagrli kao da te otac zagrlio, kao ti si nevjerovatan, ja sam samo mjesec dana bio bas boj, nisam ja bio konobar, nisam bio ono, tako da nekako to su stvari koje su mi mnogo, mnogo značile. Vratio sam se, često se vraćam na Floridu, Florida je dalje moja druga kuća, i prođeš pored tog El Camina i radi Didi, jedna južnoafrikanka, ono kosa, mikrofon ogroman, i kad sam prošao pored, je kao prođem, ogromna je guža, sam se me pogledao i nastavio pravo da koračam, i ona kad me vidjela, kao, jel moguće se dopa, kako si, ona zove sada u Stefaniku, s kojom sam isto bio jako, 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 jako fina Kolumbika, mnogo dobra djevojka, i da ne pričamo Luka i ovi koji su radili tamo, i Brandon dolazi da mi pijemo piće, da ti ne plaćaš piće, sad nas je petoro bilo, ne, kao, vi ste moji gosti. E, to su neke stvari koje su mi ostale za života, ono. Tako da veliko i prelepo iskustvo, ništa, pakujemo se, krećemo za Floridu, izvini, sa Floride krećemo gore za Pensilvaniju, put dugačak 1500 km, pakujemo se tako, opet sad vraćam se na onu priču ubrzavanja i šta je Amerika. Nemanja je završio sa poslom u 3 popodne, otišao je do Majamija da uzme rent auto, koji će za 7 dana vratiti u Pittsburghu, 1500 milja tamo. Meni je samo poslao poruku, ja sam došao, trebali smo sljedeći dan da se spremamo, ja sam došao kući, završavi smenu i dođi, pakujemo se, krećemo sutra ujutru. Ti se seliš. A ovdje ćemo toga da pravimo, ne znam,
Ono, ja bih prvi pravio da nisam vidio tamo. Koliko je tamo, koliko je to sve najnormalnije. Ništa, pakovali smo se do 3 ujutru, to je neki bio Dodge, kao minivan, ne znam, nije ni minivan, ne znam kako da objasnim, uglavnom spuštene su bile sedišta, sve stalo u njega i krećemo za Pittsburgh. Ja u tom trenutku, naravno, obilazili Miami, upoznali ljude, video si neke slike, pokazati moj drugar, sad brat Boba, bukvalno odlazimo kod njega u stan, da me uvode u stan, tako što mi govori Stanko je sad zatvori oči i ideš napolje i otvaram oči, ti si na 26. 36. spratu, gde gledaš ceo Miami, gde gledaš dole ono bazen, gde pegla muzika i kao, brate, šta je ovo? Mislim, Miami je stvarno jedan od najlepših gradova, ja ga baš volim. Ovaj, i nakon toga ništa, mi se spremamo, šta ćemo, idemo gore za Pensilvaniju, pakujemo se, pozdravljamo se sa svima i kreće to. Ja sam u međuvremenu već sa ženom, tada devojkom, dogovaramo svadbu, kad se vratim, sve ide preko telefona, odavde mi moj drugar Milanče, brat moj, organizuje sve u restoranu. Svi su nestrpljeni, čekaju da se vratim. Ništa, ja sam već u međuvremenu dogovorio u jednoj kompaniji da ću krenuti da vozim dve nedelje obuke, pa ću onda otići za Srbiju, nakon toga se vraćam da nastavim obuku i da krećem da vozim kamion. Krećemo za Pensilvaniju, ja da čekam da odem sa Floride, zato što mi je toliko vruće, ne mogu više te kiše. Sam došao u nekom nezgodnom periodu, mart do septembra, to je vruće, to je ono, mnogo je vruće, kiše su i nije. Florida je najlepša, decembar do marta, to je nestvarno nešto. Uglavnom, krećemo odatle, ja i on sam i Nemanja, živet ćemo u Pensilvaniji, u Pittsburghu, sa Nemanjinim drugarom, oni su Hajb, dečko iz Jordana, bit će nam cimer, to je ono standardno veliki stanovi sa dve sobe, dva kupatila i tako dalje. Ja ću živjeti tu 2-3 dana, 5, ja odoh posle Srbiju, nakon toga kamion, ja sam tu najmanje bio. Tako da ovaj Suhaj bi bio sa nama. I taj put je bio ono veliki ovaj prvi put, aj kao idemo da vidimo kako to, kako funkcionira, kako izgleda Amerika, znaš, neki drugi gradovi, neki drugi ono. Ništa, zaputili smo se gore, spakovali sve te stvari, krećemo i Zvezda igra protiv Kopenhagena u Danskoj. Vidi, ja sam ono veliki zvezdaš i sad pratim na telefonu, gledam Nemanja i sad dolaze penali. A igra se za Ligu šampiona, vidi ono nimi. Jer kada stanemo neki, brate, fast food ili bilo šta, samo da odgledam, ne gledam kolima. Ulazimo Airbus, možda si čuo. Jesam, da. Lanac, brz hran. Ulazimo tamo, no, možeš ti da jedaš naravno unutra, kao da si ušao u Mac, ne bih. Stavljam telefon i ja, ono, stojimo, gledamo i hvatamo se za glavu. Savršamo to, ulazimo kao Zvezda prolazi dalje. Nemanja dolazi, naručuje hranu, žena ga pita, izvinjam se, koji je to ples? Mi kao, molim, kaže, koja je to država, koji je to ples? Mi kao, nije ples, gledali smo futbol. Mi kako smo skakali, hvatali se za glavu, nisu mislili da je to ples. Da je ples, da. Da, kakav ples. I ništa, obišli smo grado, išli smo do Georgia, Savana, prelep jedan grad na istoku, na Atlantiku. Tu smo i prespavali i ono videli, prelep jedan gradić, kao da ste u Engleskoj, bukvalno. I onda smo uzeli rutu, nismo trebali da idemo sve interstateom, autoputem, nego smo malo neke lokalne puteve, hteli smo da malo do Tennessee, North Carolina, i da išli smo u ta njihova sela da prave moonshine, te rakije od kukuruza. Kako su ta sela i to? Kako izgleda to? Pa film. Quiz biker. Film. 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 Uređeno sve, neverovatno. Znači, na to podlačim jer sam, imao sam tu čast i sreću da vozim turu iz Jack Danielsa, iz fabrike destilerije direktno, vidite oni. Ali oni od svega naprave, znaju da uzmu pare, mislim, od svega naprave turizam, ono, bukvalno znaju, te moonshine, te rakije, kako izgledate destilerije kad kupujete, znači, žena koja je neka Amerikanka koja vodi show, nas je 20 okolo, ona svima sipa po šatić, ono, popiješ pa izabereš, znaš ti kako ona to radi, ti ne možeš, iziš prazan, nema šanse, tu su country muzika svira, tu su na velike stolice se zavaljuješ, tu je hrana, baš znaju da naprave. Tako da smo to obišli, onda State Line Tennessee na Smoky Mountain planini, State Line između Tennessee i Karoline, gde si na nekih 2.500 metara nadmorske visine, prelep ono kao granica. Bilo je tih anegdota, vozimo se kroz neko selo, slagaću te, mislim da je to već Virginia, one brdovite, znaš sam, i krivina neka, tiš ljudi ispred nas, on kao koče, kao šta je sad, s druge strane koče ljudi koji drže telefone u rukama i nešto snimaju, mi kao šta je, okrećemo se levo, a ono nije jelen, brate, ono je mus, ono šti koliki to, kolika životinja, pase najopuštenije. Naravno, kod nas bi vratno u kotleću završio. Odno. Da. A ovde ne, tako da smo se nagledali tih nekih stvari. Stižemo u Pittsburgh, Suhaj bi bio tamo, čekao nas je, tu noć, naravno, spava se na podu, nemaš ništa, ono, baciš dušek i spavanje na podu, nemanje već sutradi nišno upoznavanje. I ja sam iz Pittsburgha ušao u kamion sa jednim momkom, odradio dve nedelje,
obuke i to isto, ono, neverovatno iskustvo. Prvi put uzimaš da voziš kamion i prvi put vozio sam 10 milja, pandur me zaustavio, zato što ljudi koji znaju koji voze kamion znaju to na početku, tebi prikolica beži i ti nikako ne možeš da uhvatiš ruku, znači on je malo krivo, da li on kao stani sa strane, je kao dofajdečko kaže, realno, on nikad nisam čuo u životu da nekog zaustavi pandur posle 10 minuta. Naravno, sam skrenuo pažnju da se to, znaš, kao on mu objasnio da sam nov i sve to, dobro. Tu sam bio dve nedelje. Ti si bio vozio ovaj, na, kao kompani vozač, si rento kamion odmah, kako to počne? Ne. Na obuka traje tako što vam su uglavnom ljudi plate. Mislim, to bila obuka, da. Obuka, to je obuka. I to da su ljudi plate proizvodno, kako ko to ima osjećaj. Neko plati $500 nedeljno, a taj plaća hranu, neko plati 1000, neko plati 1500, zavisi ko je čija kombinacija i ko kako ide. Znači da meni dođeš ti, ja tebe znam, ne bi ti dao $500, ali onda neko dođe koga ne poznam da ga obučavaš, ali veruj mi, ne bi obučavao nikog ni za $3000 da mi ostane, ne znam koje pare. To u timu više nikad u životu. Mislim, bio sam, probao, ne hvala, ne da je rođeni brat. Jer ja ne mogu sad samim sobom nekad izađem na kraj, a ne još neko. Nakon toga dve nedelje ništa, odlazim za Srbiju. Mislim, prelepo iskustvo i to vidio sam malo Amerike, ono, neke druge i state-ove. I odlazim za Srbiju, tu je svadba. To je otišao sam prvo na Floridu, ja sam se spustio na Floridu, ja sam leteo iz Miami-a, da. Jer je bila karta povrata, otišao sam kod tih, kod prijatelja Stanka i kod jedne drugarice naše Đurđije, da vidim njih jedno i drugo. I nakon toga odlazim ovaj, iz Miami-a. Veruj mi, ti tripuješ. Kad dođe taj dan, napiću se, ono. Oni mene voze na aerodrom. Ja, ladan ko špricer. Ušte nemaš osjećaj da ideš kući, uopšte. Baš ništa. I ništa taj prvi put kad slećeš kući. Anegdota, slećem u Istanbul i vozi, ono su od ogroman, ja ta Turkovi novi aerodrom je stvarno ogroman. Ja sam radio na aerodromu, znam da se snađem, ali noš kad pešaš 45 minuta, gde je više, aman, ono. Mislim, piše sve, ali i čuješ muziku i čuješ Acu Lukasa. Ja kažem, ko je ova budala, šta je? Pazi, ali to ide iz restorana, to nije sad, ja stojim, priđem, sad restoran je u krug kao neki bar, ono. Ja prilazim i kao, šta gledaš? Sedi, brat. Sve naši liki iz Pazara žive u Turskoj, samo naša muzika, svi su naši cirkevi i tebe tad počinje puca trip, kao, to je to, brate, ideš kući i ideš, ovaj, tako da, eto, to je bilo to, stižem u Beograd i onda, ono, svadba, ja i Marija, ovaj, se zove, se uzimamo, pravimo svadbu, veselje, nakon toga odlazim kod brata u Nemačku, brat od strica mi je Gavrilo, on je u Nemačkoj, odlazimo kod njega malo, malo Holandija da obiđemo i već nakon toga, 10 dana pre puta mene hvata ono nervoza i tenzija, jer znam šta me čeka, ulazim u kamion, ne znam da vozim, ide zima, ostavljam ženu kući, roditelje, baš tenzija, nisam spavao 10 noći, veruj mi. Znači, baš mi onako bilo, nikako, pritom je kamion bio stari, ono, naš, sve, ma i da je bio najnoviji, opet ti ne znaš da voziš, ono, nema to veze sa tim, i loše vreme, pritom Amerika, brda i sve to, taj deo, pogotovo Northeast ko vozi, zna o čemu priča, magle, led, nisi sutra s tim, pa znaš, sam kad ti auto prokliza, pa ti nije prijatno, ne, ti prokliza kamion 20 nešto metara. Da, apsolutno. I to je to, stižem tamo, stižem u Pittsburgh, grad razlike, da porediš Miami ili Fort sa Pittsburghom. Pittsburgh, stari industrijski grad, mnogo Srba bilo tamo. To je taj deo Cleveland, Chicago, Pittsburgh, ta Pensilvanija je puna Srba bila. Mislim, ljudi sa Balkana, ne mora Srba, ali ljudi sa Balkana. Stara industrija, Pittsburgh Steelers je čuveni njihov klub i tako dalje. Oni su bavili se čelikom i tako dalje. Leži na ušću tri reke, mnogo liči na Beograd, nerealno. I grad je. Florida je ono, osim Miami, ostalo su sela, iz Forta, ostalo selo, ono, floridsko, lepo, ali, a ovo je grad opet. Međutim, meni nije legao prvih par puta, nikako dosta ima ovaj, magle i nekako mi hladanja. Jesen je prelepa, razne boje i sve to, ali ništa, stižem u Pittsburgh, to je bio petak, ja sam stigao, u nedelju sam trebao da krenem u kamion, da me pokupi taj momak i da nastavim da vozim. U nedelju mi Marija javlja da je trudna. Ja saznajem u Americi da je ona trudna i taj dan krećem u kamion. Emocije, ono, ne ide mi se od straha, s druge strane, je, čekam dete, ono, neverovatan osjećaj. A saznaješ to u Americi. Znači ulaziš u kamion, saznaš da ti žena trudna i ono kreće, ono haos. Da, i kreće u glavi haos, s jedne strane, s druge strane kreće i sad ću da uspem, sad ću da pokinem, moram. Ovo je za njih, ovo nije za mene. Nema vagaš između dva načina. Nema više vaganja, znači već ono, na svom putu si, ideš, sad gaziš, pa ono, uvijek sam govorio sebi, ono, nemam ja, meni je Srbija mala kao ptica u kavezu, ne može da poleti, pa ajde ptico dokaži sad, evo ti sad. Nema nazad, znači bukvalno nema nazad. I ništa, odlazio sam tu 2-3 nedelje još obuke, nakon toga sam krenuo sam.
Koji si bio kamion vozio u startu? Koji Volvo. Bio? Volvo, koji model bio? Volvo V12, onaj stari, 2008-2009. godište. I ništa, krenuo sam to iz da vozim. Negde sam bio ono, znam me čeka dete kući, ono moraš, ali s druge strane strah, jer ti čoveče ne znaš, ti u biti ne znaš da voziš. Znači, to je dugačak parking, vidi. Sve dok si ti sa nekim, to je ide ok, kad ostaneš sam. Jer ja prvi da obučavam nekog sam, ja daj, brate, gde ću da čekam da ti parkiraš 50 puta napred nazad, ja ću to, pa ćeš ti ono, što je logično. Ti uključuješ mozak toliko kad učiš, ali kad ti kreneš sam, da je neko iz ptičije perspektive snimao moj prvi parking, to je ludilo mozga. Ti ne znaš, što kaže moj drugar, ti tek posle godine i po dana shvatiš stvarno kako se kamion ponaša, ali u svakom trenutku, na parkingu. Do tada, to je na sreću. Ti ne znaš, bukvalno ne znaš. Miša, dobijam tur iz Los Angelesa, krećem, tura ima tri stopa, prva noć, idem, ili druga noć, slagaju se, nije ni bitno, uglavnom idem i vidim Albuquerque, grad u New Mexico, ogroman parking. Najveći se problema i dešava na truck stopovima, uglavnom ljudi prave prvo na truck stop, jer ti misliš kad si skrenuo sa autoputa da si ti već gotov, ne. A upravo tada treba da upališ sva čula, jer tu se dešava problem, jer svi gasi se onako, gasiš koncentraciju, sad samo da ga parkiram i to je to. Parkirati, sad ove perspektive, ja sad sam vozio 8-9 nedelja, ja sam jednu noć sam prospavao na truck stopu. Sad, posle 3,5 godine iskustva, tada ne znaš i kao ja parkiram se tu, te da parkiraš, druže, noć, da ti ne, između dva kamiona ti kao parkiraš. Uglavnom ja sam pravio krugove, naravno muzika tuče, gledaš restoran, tu ćeš ti se kupaš, sad ćeš ti ovo ono i ništa, vozim, pravim krugove, nema mesta i ne uhvatim dovoljan luk, prikolicom odnesem prednji deo kamiona nekom random liku. Ujebut. Da, to je bilo prvo veče, vidi, izlazim iz kamiona, kao da sam ono, pomeri čašu, ne zanima me, okej, platit ću šta god treba, idem dalje, nećemo obeshrabriti to, desilo se i to je to. Miša dolazi policija, piše se zapisnik, idemo dalje, nazovem momka čije kamion, objasnim, nema problema, idemo dalje, platit ćeš i to je to. Ništa, drugo veče odlazim, istorija sam samo jedan deo loda, prolazim kroz vagu, negde sam kod Oklahoma, odvaja me way station, to su vage koje stoje sa strane autoputa, koje mere tvoju težinu i da li si legalan ili nisi po svim osovinama. I mene odvaja vaga na stranu i kao ti si overweight, kao pretovaru. Kažem kako pretovaru, kad bio sam legalan, istorio sam je lod, nema šanse. Međutim, meni se lod pomerio još pozadik od vožnje i ja sam overweight na jednoj osovini, tipa 1000 nešto poundi. Kao ne, molim ti, pišeš kazu, samo ne kazu na firmu, ono. Ne, kao samo na tebe $200 plati i to je to. A to je druga noć. Pio, kao ajde, okej, ništa, platit ću, ali kao moraš da pomeriš lod. Kako da ga pomerim? Ručno. Vidim, gola voda, ja sam u kamionu noćije, prebacujem sve te stvari da bih rasporedio. Pet puta se ja vrtim da bi došao, da bi izmerio me da li sam legalan. Ništa, legalan sam, super. Treći dan istovaram sve te dva ta stopa još koje sam imao i dobijem novu turu. Vidi, dobijam turu isto Oklahoma City, čini mi se da se kupila. Parking jeziv. Sad bi mi bio jeziv, a ne tad kad ništa nisam znao. Parkiram ga, sav srećan, ono, vozim toalet papir iz Oklahoma za Las Vegas. I kao, wow, parkirao sam, to je to, uspeo sam, car sam, izlazim napolje, hvatam ogroman neki luk, neka sporedna ulica, da bi izašao i prednji desni točak mi samo sklizu sa asfalta. Namerao sam to radio da bi što veći luk, hoće da ne bi zakačio pozadi nešto, vođen, onim da sam udario čoveka, moraš da vodi i gledaš retrovizore. Kako je taj točak skliznuo dole, tako je meni kamion propao tu dole i zaglavi se. I ne može napred i nazad, ulica je blokirana, s jedne i s druge strane kiša pada, vidi, ne shvataš. Ti ono trčiš mokar, guraš neke daske dole, ma neće da mrdne, ne može propojiti, to je to. Jer to je kod njih ono, asfalt je perfektan, pored je trava koja je perfektna, to je bre tepih one trave, znači to je ništa, upadne ovako, nije to je rupa, to je mekano dole, pesak bukvalno. Ništa, zoveš towing, dolaze po tebe, pričam ti o trećoj noći za redom, dolazi towing, $300, naravno ti plaćaš, mislim što je logično ko će platiti. Izlačim i već kreće bes i nervoza, kao, brate, šta je ovo, dokle? Znaš, sam ja, brate, retardiran, šta se dešava? Četvrta noć stojim na parkingu, istom tom parkingu gde sam ja udario čoveka, to je Albuquerque. Parkiru 3 popodne, ne moram da vozim, sutra krećem za Vegas odatle. Parkirao, lego da spavam, budi me, nešto. Ja pomerimo nezavese, lik je mene udario. Ala, brate. Četvrta noć, ja kao, brate, sreće pa nije, aš otišao je samo far, ja sam otišao stradan kupio far, a mesto i nastavio da vozim za Las Vegas. Ništa, tu sam vozio, kažem, još 3-4 nedelje. Uglavnom je to bilo ono zima, ja već počinje, ja nesiguran, strah, hladno,
ostavljam kamion, definitivno završavam sa tom kompanijom, nismo se našli, svaka čast momcima i idemo dalje. Ja definitivno planiram da batalim kamion generalno, ne osjećam se uopšte prijatno. Vozit ću Uber dok ne prođe zima, pa ću nakon toga da se vratim u kamion. I ništa, to je bio negdje oko slave Svetog Nikole, provodim slavu sa bratom u ovom, to sam što bi prehladio, katastrofa. Uglavnom, negdje posle nove godine, ja sam išao po Pittsburghu, nešto šetao i nešto sam na srcu, naravno, pričao, ne znam sa kim sam pričao od familije. Uglavnom, prilazi mi čovjek, dobar dan, rukujemo se, ja sam pop, kaže, ovdje u Pittsburghu, toj toj crkvi, na 40 milja, ovo, rekao, stvarno, da, vi ste su novi u gradu, jesam, odakle, šta, kako, i on, kako se zoveš, rekao, Miloš, Dobrota, kažem, da, pa tvoj jedan je zemljak bio pop, veliki, veliki zadužbinar ovdje u Pittsburghu, u crkvi, evo ti njegova slika, ajde, molim te, dođi da budeš ovdje, jeste nešto planirali za Badnje veče, ja kažem, ne, nisam. Ajde da budeš za Badnje veče, dođi sa bratom pa da vidiš, da prisustuješ kako izgleda to. I to su ti naši ljudi koji to su već treća, četvrta generacija, oni ne znaju skoro jezik, ali toliko poštuju običaje, veruj mi, više nego ovdje. Znači, oni kako dolaze u crkvu, to je kao fashion week. Ljudi su žene koje su starije, 70 godina, to su mini val, to je obučeno, to je našminkano, to su ljudi u odelima, odlazi se po badnjak, badnjak se unosi, badnjak se loži ispred crkve, apsolutno kao da si u Srbiji. Čak je verno na nekom nivou da su ti ljudi nisu izgubili svoju kulturu i tradiciju posle toliko godina i mi smo oduševljeni kao, i hvala što si mi pokazao da to može, i ovde. Tako da jako, jako se poštuje i ceni i tradicija i kultura gdje su ljudi sa brojanicama Kosovo je Srbija. On ne zna šta znači to, ali je, ili majicama, mlađa deca, hor koji je prelep, čita se i na srpskom i na engleskom molitva. Tako da je bilo jedno prelepo iskustvo da su nas pozvali i sutradan za Božić, ujutro na doručak, i bili smo u kući baš kod sveštenika, gdje su stvarno, tu se vidi, su ljudi u ozbiljnim biznisima, naši ljudi koji su već, kažem, treća, četvrta generacija, ali pitaju najnormalnije šta radiš. Kako oni cene taj CDL, kad su čuli da ja imam kao CDL, kao, wow, svaka ti čast, znaš, ako ti bilo kakva pomoć bude trebala, tako i meni, kako meni, tako i bratu. Tako jedno prelepo iskustvo što se tiče toga. I recimo, posle tog Božića, šta je sljedeće bilo? Si krenuo da voziš taj Uber, da se vratio kući, šta si radio posle Božića? Pa ne, u dogovoru sa suprugom sam teo da ostanem još u Americi. Ona je rekla da će sama, mislim da će se, da je dobro da ne moram da dolazi zbog trudnoće i svega toga. Teo sam Uber, međutim dobijam poziv od Milene, žene koja radila sa mnom u restoranu. Njen muž je kupio kamion nov i čuo je za mene i pitao je da li bi ja krenuo da vozim sa njim. Ima kompaniju i da krenemo zajedno da vozimo do nekog trenutka dok on ne vidi da ja mogu lagano, i nakon toga ću ja ostati sam u kamionu. Da se vratim na prvu priču, pošto u Americi uglavnom nema preskakanja stepenika, jer ako budeš preskakao, zna se kako će se završiti. Radio sam i kao od obuke preko kompanijskog vozača koji je bio plaćen na milju, na pređenu milju, a nakon toga sam... Koliko je to? 50 centi. 50 centi, da. 50 centi. Na pređenu milju, što isto bilo ok, zarada. Nakon toga dobijam tu ponudu da vozim sa čovjekom pola-pola, znači njegov je kamion, moj rad, trud, on mi kamion neće naplaćivati, ali delimo zaradu pola-pola. To je bilo jako fair sa njegove strane tada. Novi kamion bio pitanju, Freightliner Cascadia, prešao je samo tipa 25.000 milja, to je on prešao sa njim. Ja ulazim oduševljen u kamion, kao nerealno, posle ovako starog kamiona dođeš u novi koji je stvarno bio fenomenalan. Setup on Aleksandar to radi, nerealno, setup kamiona, sve ima, bukvalno sve što je velika škola opet za dalje, to mi jako se svidjelo. Ništa, dolazimo, ja sam došao kod njih na Floridu, bili smo tu par dana na Floridu, došli smo za Chicago, imamo kompaniju, CHI Logistics preko preporuke, dolazimo tamo, objašnjamo Žarku Kaleniću celu priču, tu se ja i on poznajemo. I ništa, sedam s Aleksandrom, krećemo prvi lot, dobijamo, Marko je bio dispeč, krećemo za Kaliforniju. Jako, jako dobro plaćena tura, bilo je kao wow. I ništa, tu smo bili zajedno, vozili i hladno i ovako i onako, svašta smo prošli tih 3-4 nedelje. Nakon toga u dogovoru zajedno odlazimo na Floridu 2 nedelje, on ima nešto da završi, pa se opet vraćamo, to je već mart, vraćamo se opet u kamion. 2 nedelje, 3, i nakon toga on odlazi i ostajem sam.
Ništa, imao sam nekih malih ono poteškoća sa da tada ostao sam sam, tadašnji safety je tražio da vratim kamion i da je to, ne možeš ti sam da voziš, nemaš dovoljno iskustva, vrati kamion, to je gotovo i meni se tu ruši sve ono. Jer moguće da svi ovi mogu da naprave nešto i radi jedno, ja ne mogu, zašto se na meni lomio ovoliko, misli zbog čega, sačekao sam Žarka ujutru da ga pozovem, gazdu kompanije i da mu kažem da definitivno moram da vratim kamion, da safety se buni, zbog čega, što sam prijavio da sam bio overweight, težak, 400 poundi, to ne bi 200 kila, to ne bi prijavio prvo niko, prvo bilo kratko i nakon toga on mi kaže, ne, ti ćeš voziti, ti si neko koga ja imam poverenje, kako je on stekao poverenje u mene nakon jednog razgovora, ne znam, to pitati njega. Uglavnom ostao sam u kompaniji, vozio sam sam i bio dogovor sa Aleksandrom tada, on je živio na Floridi, da vozim 3-4 mjeseca, vratim u kamion, moje stvari me čekaju, niko ne vozi taj kamion, kad se vratim iz Srbije, 2-3 mjeseca opet uđem, vozim i tako dalje. Međutim, tu od tog marta već kreće, pričamo o 2021. Kad je korona bila, 21. 20. počeo. 20. počeo, 20. Kreće korona, mene preuzima moj drugar tada dispeč Trivun da me dispečuje sam, ja on, to je borba, korona loše, ja sam Marijom odlučujem da uz dogovor moju kuću u kojoj sam živao sam da renoviramo sve komplet, znači ja ću iz Amerike da radim, pošaljem pare, donesa to sa majstorima, moj otac koji je inače građevinac po struci, pomaže sa nalaženjem radnika i tako dalje, majstora, da sve to renoviramo, međutim kreće korona, loše je, nema posla. Ja izlazim iz kamiona 2-3 nedelje kući, ono, čekaš dete, mnogo, mnogo stresno, znaš, ono, izlaziš, nema tura, malo je plaćeno, međutim, tada mnogo brzo se to vraća u normalu, nakon mjesec dana ja se vraćam u kamion i počinjem da pravim, ono, okej, neku lovu, ništa, odlazim za... A taj nam, otprilike, koliko je to iznosilo kad si počeo da voziš to samostalno to? Znači, ljudi koji, recimo, su u Srbiji, koji hoće da odu tamo da voze kamion, otprilike, kolike su te neke zarade, mesečne, dnevne? Pa mesečne, ajde, nek bude mesečne, pošto ne mogu ti kažem dnevne, jer to varira, jedan dan zaradiš, drugi dan zaradiš $500, 600, mislim, ne znaš koliko. U tom nekom periodu je to bilo negdje oko $6,000. To je mesečne. Čisto bilo ili kao čisto, bruto? Čisto. Tako neka cifra. I ništa, nakon toga ja odlučujem da odlazim isto na Floridu, to je već bio jun mjesec, kraj juna, jer Marije je bio termin i sad čekamo polako, ja se tamo pozdravljam za svima. Uvek odem na Floridu 5, 6, 7 dana kod drugara da se malo da ih vidim i da se provedem i da se odmorim od svog toga. Jer u Pittsburghu nemate taj provod, ono, logično. I ništa, odlazim tamo za Floridu, bilo lepo, ono, shopping, sve to i polazak za Srbiju i tamo čekamo dete. Tad se rodio 10. jula, se rodio Despot na Teslin rođendan. Fenomenalno, neverovatno, svako koje roditelje zna kako je to. Da mi se baš tako pogode neki datumi uvijek. Da, meni se baš pogode neki datumi ono, takvi i bilo je sjajno. Bio sam 2 mjeseca, 3. Nakon toga sam vozio ponovo za Aleksandra još jedno tipa 3 mjeseca, pa sam opet bio u Srbiji celu tu zimu i nakon toga sam još jednom vozio za njega i od prošle godine definitivno ja odlučujem da izađem iz te priče sa njim, pozdravimo se regularno, svako na svoju stranu, ja krećem da rentam kamion i da vozim samo za sebe i to je to. To je znači prošle godine septembar. Kako to kreće sa kamionom? Ti dolaziš kod gazde, kažeš ja hoću da rentam kamion, kako to sad kreće dalje? Neka papirologija se sklapa, ali tako? Da, znači... da, pravi se ugovor. Znači ja imam svoju kompaniju koja se zove Despot Tracking LLC, pravim ugovor sa CHI Logistics kompanijom. Znači ti da bi rentao svoj kamion, da bi kao vozio svoj kamion, rentao ga, kupio ga kako god, ti opet moraš imati svoju kompaniju. Kako svoju kompaniju, jeste. Ona se zove Despot Tracking LLC. Ona je potpisan ugovor sa CHI Logistics da od njih se renta kamion, sva oprema i kamioni kako god. Uglavnom, taj sa Žarkom ostajem u jako dobrim odnosima, ne da se čujemo svaki dan, samo kad treba, nešto vezano za posao i tako dalje. Čovjek kom je ovom prilikom hoću da se zahvalim i da ga pozdravim, koji je vjerovao u mene kad možda niko nije, koji mi pruži šansu da pokažem da zaista vredim. Sam je rekao, molim te opravde povjerenje, ono, kako sam ti već dao, samo gledaj da napraviš neko sranje sad, zato što je zima i sve to zbog sebe, evo, 3 godine sam u kompaniji, tri nešto godine sam već tu, apsolutno nije dobio poziv da ga bilo ko pozvao od zaposlenih, da ne pričamo nekim viših instanci, da ga neko zvao, da sam napravio nešto problem na putu, propusti, šta je već, da sam kasnio na pick-up, delivery i tako dalje, mislim da sam jedan od top 5 vozača kompanije kojima stoji nešto, mislim vozača, ljudi koji rade za kompaniju, pri svojoj kompaniji, kako god. Ništa, on je verovao tada u mene, pružio mi šansu, ja sam to vratio na najbolji mogući način i dan danas se trudim, verujem i kad uđem u to da opravdam samo da on bude zadovoljan. Ono, jer tada
U tom trenutku, kad vi čekate dete i kad je žena kući i sve to, da ti neko da tu šansu i veruje u tebe, veruj mi, meni to znači više nego bilo šta. Rekao sam ti, ja ponuda i danas imam ono, 5 kompanija, dođi, vozi, evo ti, rent šta, kod goj uslovima, prebaci kamione kod mene, za mene to nema cenu. Plus, minus 10%, ne znači mi ništa, meni mnogo znači taj ljudski odnos koji on uradio. I prošle godine, to je bio kraj jun mesec, ja nisam bio zadovoljan nikako nekim stvarima u kompaniji i definitivno s Aleksandrom završavam, ja i on čovjek imaće svoje planove, ja imam svoje, logično je da idem dalje i da napredujem. Tada sam rekao Žarku da ću definitivno otići, to jest da završavam u subotu, dogovor je bio petak, ja sam rekao ostaću još do subote, treba sam da završim, rekao opremu ću poslati pa ćemo razgovarati, rekao dalje saradnje, nisam bio zadovoljen nekim stvarima, nije bitno. E sad, šta je tu bilo? Znači, on je rekao, ok, gdje ćeš biti u subotu? Ja kažem, bit ću u Chicagu. I on kao, gdje ti je hotel? Ja kažem, nisam bio kod drugara nigdje, bio sam u hotelu, prespavao sam taj dan, u stvari petak na subotu, sam kasno završio sam taj dan, ta subota. U nedjelju rano ujutro imam let za Pittsburgh i to je to. I on kao, gdje ćeš biti večeras? Ja kažem, u hotelu, kažem, imam dečiji rođendan, jel može da budeš u 10 sati uveče na polju? Ja kažem, šta ćeš doći u 10 sati uveče da se vidimo? Kaže on, da. Kao čovječe, neko ko ima 100 nešto kamiona, neko ko je ozbiljan ono, zašto bi on, čovjek porodičan, dvoje djece, žena, da svoje vreme odvoji za nekog dečka koji je vozi kamion kod njega, takvih ima ko hoćeš. I on odvaja to vreme i taj osjećaj da ti neko toliko uvažava, već dovoljno govori. Ništa, nalazimo se, ulazimo na piće i ja mu kažem kao sad tebi, sve što mi smeta, apsolutno, to. Rekao, ti bez mene nećeš propasti, neću ni ja bez tebe, ja te pričam zbog tebe, ne zbog mene, ja sutra ću otići negdje drugo, vozit ću, ti ćeš imati druge vozače, sve je cool. Čovjek ustaje, pruža mi ruku i ajde ovako, kaže, sve to što si mi ti rekao će biti popravljeno, ovo ću ti ja dati ponudu moju da tvoja kompanija bude kod mene i da voziš kod mene, a ako ne bude tako, zarastanem. Ali kaže, ja ti kažem da će biti tako, kažem važi. Ništa, popili smo piće, na kraju više nisam pričali o poslu. Dovezom ispred hotela, pričali smo još 2 sata ispred hotela. Kao ono klinci kad se zaljube, kao priča, tako smo, to je gazda kompanije, alo, te odi kod nas u Srbiji, ne može doći. Ja u državnoj firmi nisam mogao dođem, e, ne može, kao nema vremena za tebe. A ovdje čovjek koji je, tako to li rade ljudi koji su uspešni. A on je tim svojim gestom mene kupio, em za ceo život, em sam ja doneo pare svojim radom i dobru reklamu za firmu, tako što ću doći, zna se na koje ću ja lodove ići, znači na najbolje plaćene, najskuplje lodove i najkvalitetnije lodove, jer će to biti najkvalitetniju uslugu i pick-up i delivery, sve na vreme. Ništa, to dostajemo u odnosima, savršeni prošla godina, znaš sam kako je bila za market. U Srbiji su ljudi znali koliko se zarađuje, znaš koliko je bilo dobro. I ja sam sad na Koponiku, pošto svaki godine odlazim na Koponik od mog jednog drugara sa studija, Veska, ovom pozdrav za njega, i odem tamo leti, svake godine se smirim i odem i odgužuju od svega toga. I mene sad zovu kao, brate, ne može se, nema kamiona za rentu, svi voze, nema prikolica, nestašica jer opreme, znaš, kako ćeš, šta ćeš da radiš? I ja zovem Žarka, rekao, šta ima, desi ovo, no? Ja kažem, čuo sam za ovo, kažem, dobro, i ja kažem, pa, hoće biti kamiona za mene. Sve tebi nešto rekao pre mjesec dana, jesam. Jesam ti dao cenu, jesam. Po tome ćeš dobiti kamion, nemoj da brineš za opremu i to. I stvarno je tako bilo. Tako da eto, nakon prošle godine sam vozio, dispečar je postao Petar, tri u netuši iz kompanije, došao je Petar Radulović da me dispečuje i to je bilo 14 nedelja bez dana slobodnog, ali bez dana, sad ne pričam dana slobodnog, to se vozilo baš onako jako. I fenomenalno iskustvo, ono, radiš za sebe, svoj si gazda, ne polažeš račune nikome, ja kad hoću stanem, kad hoću da idem sad na Floridu. Da, opet ima onih 3-4 sata za reset, je li tako? Da, dobro, to po zakonski to mora, ali sve ostalo, voziš ono, baš se vozilo i srećan se vraćam za Srbiju, mali već onako raste i to su neke stvari koje, ono, ja sam takav da sam voleo tu zimu da budem kući, baš zbog te prve koja mi je stvarno presela. I vjerujem mi kad vidim sneg, ono, sad iz ove perspektive i to mladim vozačima koji gledaju ljudi, nema jurnjeve. Ako se ne osjećaš bezbedno, to je dobro što u Americi tebi glava ne pada. Ja ne mogu da vozim, tačka. Gotovo. Tačka. Da li zato što se posvađao sa ženom, zato što me boli zub, zato što su loše vremenski uslovi, ja ne mogu da vozim, ne osjećam se dobro, tačka. Parki. Niko ti ništa neće reći. Znači, nemojte da radite to, nemojte se dokazivati, niste vi najbolje, ljudi su gazili coast to coast za 3 dana, niste vi ti koji će to raditi, niti kupuješ bilo koga time. Tvoja bezbednost je najbitnija. Roba će stići. Ne voziš ti žive organe, sve da ih voziš. Nije. Tako da je tu dobijaš, imaš tu slobodu da možda kažeš ja neću, ja hoću. I eto, tako da gledam da, i sad sam ponovno, ova cijela godina je bila malo slabija što tiče marketa, ali ja sam stvarno zadovoljan, ono kao,
Nema tu kraja, to igranje s parama. E, ja sad hoću sat, ovaj košta ovoliko, pa daj, zaradim još malo. Tako, uvijek ima nešto više, tako da, ako ti ne ide u glavi, ono, smiren. Tako da gledam da što vremena više provodim kući i sa porodicom, zato što mi je to najveća podrška Đokovića, kad si, evo, ako gledaš, pratiš sport ili kogod prati, kad Đoković završi turnir, ono, prva izjava, svi čekaju izjave, pa neće vam sigurno reći Kosovo je Srbija, nego će se prvo obratiti i reći da zahvalnost duguje porodici. Prvo sam mislio su to ceremonijalne priče, da to ono, kao daj vidi ga ove. Kad ostavite to na svojoj koži, da je stvarno, što kaže Marlon Brutal, kad si u problemu, samo Bog i porodica. To je ono, samo njih možda pozoveš, samo ti oni stvarno misle ispravno i ti razgovori sa ženom, majkom, ocem, bratom i drugom braćom, stričevima, s kim god, koga ima, mnogo znači više nego bilo koje pare. I to je ta podrška koja mi najbitnija i dan danas je tako isto i tako da eto, to je to, negde ja gledam da budem ovde tu zimu, a ostalo godine da budem tamo i da vozim, naravno sa pauzama, sad odem tipa vozim 3 nedelje, kažem daj mi turu za Floridu, hoću 3 dana da budem, idem kod Stanka, iskupio pivo, ja dolazi brate, uzimaj, daj samo da napravim pauzu, da odmorim malo, tako da nije to toliko loše. Znači ti prilike preko leta, da kažem, tako to nekog lepog vremena voziš kamion, posle toga se vratiš iz Amerike u Srbiju, budeš tu s porodicom i tako se vrtiš u krug svake godine, tako nešto, tako funkcionišeš, okej. Okay. Jest. Budem juli i avgust ovde, pošto su baš velike vrućine. Aha, znači ipak ne voziš, da. Ne letuje, ali zato krećem od marta, vozim do juna, kraj juna, ono 4. July kad bude praznik, onaj tad se uglavnom vraćam za Srbiju, jer tad je Despotov rođendan i sve to. I onda idemo na more porodično da odmorimo malo i polako se pune baterije za novo od septembra, damo septembar, oktobar, novembar i ajmo posle toga opet za Srbiju i u Srbiji se. Kako reaguješ kad imaš te kao tranzicije iz Amerike za Srbiju, Srbije za Ameriku, ili imaš te kao šokove kad se vraćaš, kad odlaziš i to? Misliš na jet lag ili misliš na... Mislim šokove kao kulturološke, iako si već živiš tamo i vamo, znači kad se prebacuješ i to znam, sve? Znam, ja sam rekao skoro, ne znam koje treba da ide za Ameriku, iz Amerike za Srbiju nije bio 7 godina i to sam rekao sad ovi moji, sad se to ponavljaju često, ne traži, to je moja bar, ne traži Srbiju u Americi i ne traži Srbiju i Ameriku u Srbiji. Znači, apsolutno da. To, ja mislim da je to ono, nemoj da se praviš da si odrastao dole na Floridi ili šta već odrastao si ovde. Znaš, ja znam da je ovde problem što je lišće svuda i da je blato, i da je voda, i da su rupe. Pa šta ću sad da kukam? Sad kukam 2 mjeseca, onda se vrati tamo. Ili dođeš tamo, brate, nema običaja, nema ovoga. Ne znam, snađi se, napravi sebi neki, pa ti miš da meni u kamionu lako. Jer ti miš da ja, dakle, ja vadim motivaciju, nego ono, moraš da se, znači, nemam šokove stvarno. Ima jedna dobra anegdota, sledećem, pre 8 mjeseci sam bio tada kad me Marija dočekala. Pazi, ti ostavljaš ženu koja je ravnog stomaka, vraćaš se ono stomak zuba, čeka dete, 8 mjeseci. I žena mi kažeš kao, ja ne mogu ovo, znaš, ja, sve možeš, čovjek je stvarno životinja, povraća se sam sebe, postavljaš uslove, dok ćeš da guraš. Ne kažem da je to ispravno, ali ja mislim da jest, za mene jest. Sledećem, 8 mjeseci, nisam bio tu, radio sam na aerodromu Nikola Tesla, tako da taj put ka aerodromu i ono znam na pamet. Mala pumpa, jedna nisula, baš pored aerodroma. Ja prolazim i šta radim? Vozim auto, pošto čim hoćem, hoću da uzem manuelca da ga provozam. Marija uvek, o, brate, više ti, tvoja vožnja, gledaj kako ubacuješ u brzinu. Odvikneš se 8 mjeseci, 6, voziš automatika, da li to kola ili kamion je automatik. I sad prolazim pored te pumpe, ja radim ovo. Prolazim neku rupu, kaže ona, šta je luđe od ovoga? To što je tebi ostao grč od toga da znaš da je ta rupa ili što je ta rupa i dalje tu. E, to su neke stvari. Ali to je Srbija. Mislim, ja stvarno ono, volim da provodim vreme ovde, volim da provodim vreme s našim ljudima. Pare koje zarađujem tamo, naravno, plaćam porez i donosim ih ovde za bilo šta i gledam da ono, to je moja zemlja, ja drugu nemam. Ljudi, ne volim kad se pljuje, ne volim ni po Americi kad se pljuje, ani po Srbiji. To je zemlja koja ti je dala osnovnu školu, srednju školu i fakultet besplatno. Zdravstvo besplatno. Nađi mi zemlju ti koja to daje sve besplatno. Besplatno u smislu, ako si dobar student, imaćeš besplatne studije. Srednja škola besplatna, osnovna škola besplatna. Znaš, tako isto po Americi. Nije to baš tako, to što je bilo 99. Naravno da djeca smo bili, sve je to teško, ali to je jedna administracija, došla je druga, sad toga nema. Pitanje, to je politika, mi u tome ne možemo, ali generalno ljudi, ja imam stvarno fenomenalne iskustva i sa jednom i sa drugom stranom, tako da nemam nekih svičeva što kaže mi sad teško mi je to kad se svičujem da mi bude, ne, okej, okay, sam super, sam stvarno malo jet lag prvih par dana, ovde, tamo, nikad, ovde, da tamo ona mašina što oni kažu kad ubaciš, znaš da već moraš da par dana kreneš da radiš, tako da ne radiš jet lagu, ovde malo par dana, ali ne, tako da sam ovde super. Što bi preporučio nekim vozačima našim ovde koji hoće da odu tamo da rade, u stvari?
Oni, mislim da ni ne mogu otići tek ovako da rade, ali tako, znači samo to što sam vozač ne znači da mogu da vozim tamo kam je, nego moram imati papira, tako. Ne. A papiri mislim... su drugačiji su papiri za to, jest. Tako da ne možeš otići tako. Ne može. Pa mi samo taj deo zanima kako to funkcioniše u realnosti. Ja sam čuo da može, da neke firme koje su uglavnom to američke firme koje apliciraju za naše ljude ovde, kao što je Swift, kao što je Werner, ogromne američke firme koje, ali moraš da imaš iskustva 4 godine tipa Evropa, da poznaješ engleski i šta već im na osnovu toga možeš da ideš tamo. Ali moraš tako što ćeš, mislim da uložiš oko 20.000 dolara ili 10.000 dolara se uloži u taj put i da potpišeš ugovor da se sa njima 2-3 godine, ali to nema ovo kao mi, sad ono zaključan kamion i idem kući na 3 mjeseca. Nema, nego da voziš, baš da voziš. Tako da mislim da je jako teško, mnogo lakše Kanada, ali tu imate ljudi kao što je Miloš Samarđijan, ima svoj kanal, dečko, na YouTube-u, pogledajte, on je sve to objasnio već, tako da ja sad ne bih prepričavao njegovu priču, ali ko hoće Kanadu, Kanada može. Kanada mnogo lakše nego Amerika. Manje se para zarađuje, to je činjenica, ali Kanada može, mislim, bolje nego Evropa, sigurno. Ali ta Kanada isto, zime su jezive, ko je sprema na to. Da, zime su ali imate, tamo. Imate, da ne bi sad pričao o tome, da se ne pretvori u to, imate podcaste ljudi koji se bave, koji rade samo, samo tracking po Kanadi ili Americi. Pa tu je najbolje da se informišete mnogo, mnogo bolje nego što vam ja sad pričam iz ove perspektive. Da, ti si imao neku super pričicu sa neke pumpe, ili tako, sa track stopa, gde si sreo nekoga, kako se zove taj lik? Igro je fudbal sa Maradonom. Joj, da, da, vratit ću se. Vozim taj dan nešto West Virginia, Virginia Turnpike je bio. I završavam taj dan, dolazim na pumpu, nije, to je neka kao plaza gde možda jedeš, da nije pumpa klasična. Koji je to bilo, koji je to state bio? Virginia. Koji grad? Virginia, ne znam koji grad, verujem da ne znam. A šta grad, Virginia ima 4-5 gradova, mislim 3 grada nekada poznata, ovo je ono, ništa na autoputu, ne, kod da sam stavio puzzle sad, ne znam. I ništa, izlazim napolje, trebam da jedem, čeka se red, ne jedem samo nešto, imam neki restorančić i lik me gleda, ono, to ti kažem, to se prepozna na kilometar. I kaže, kao dakle si na engleskom, kao South Europe, kaže on kao koja država, ja kao Srbija, ako si čuo, ja kaže on, nisam. I rekao, vidim da naš, i rekao, a ti, kaže, Bulgarija. Aj kao, hoćeš da jedemo nešto, pa ćemo napolje da jedemo, kažem, ajde se završi danas, i rekao, jesam, ne vozim, ajde. Seli smo napolju, to je, da neko sluša sa strane, to ti je miks engleskog, bugarskog, srpskog i makedonskog. Tako se priča. Znači to ono, stariji je čovek, on je 61. godište. Pričamo o futbolu i kaže on, ja sam Aleksandar Markov. Ja kažem, dobro, ja sam bio reprezentativac Bugarske. Pogledaj sliku, a on mi čovek pokazuje sliku 86. godina Meksiko World Cup uklizava Maradoni. Ja gledam ovako, kažem, stani, uzi ti, kaže on, da. Pokazuje mi dokumenta i sve slike i sve to. Tako da to je taj posao, kad ćeš ti na putu ili kad ćeš ti u životu sresti nekog ko je igrao na prvenstvu sveta, da je sada protiv Maradone, imati tu čast da pričaš s njim. Ono, neverovatno. Tako da smo na sat vremena pričali o futbolu, o njegovim anegdotama i imati ih anegdota sa puta, ono, baš mnogo. Koji ti je onako najomiljeniji neki track stop koji si našao, koji si pinuo na mapi? Ima ih mnogo. Vidio si, pokazao sam ti, ja imam ih preko 200. Doživio sam jedan, vraćaju se ponovo taj kamion i koliko je to sve, koliko to, taj posao ide up and down, gore, dole, kad sa glavu, za mozak, sve, koliko dricanja, koliko... bio sam u Los Angelesu prošle godine, ove godine i kaže, Nemanja završava doktorat, treba da završi doktorat, ide dodela diploma, to jest prvo ide odbrana doktorata na koji sam prisustvovao, spremnog odlaska u kamion i bilo je stvarno fenomenalno. Mislim, iskustvo da si ti jedan od, ono, mislim da 2% Srba u istoriji ima doktorat američki. Moj brat ga ima i ono, samo deo toga i slušaš to i gledaš je stvarno neverovatno, da je stream, ide uživo, da roditelji kući gledaju, da je ono, stvarno je, hvala mu još jednom, ono da nas je učinio stvarno preponosnim. I nakon toga odlazim da vozim i, ne znam koliko je prošlo mjesec dana i treba da se vratim za Pittsburgh da budem na dodeli diploma. Petru dispečeru kaže, mi smo u Los Angelesu, ono, daleko, daleko, totalno. Ja kažem, ajde, gledaj, traži neku turu da se vraćamo za Pittsburgh. Reku, vozi samo za Chicago, doći ću avion i doći ću do ovog Pittsburgha. Međutim, ono, dođeš, ostaviš trailer, dropuješ trailer, to jest da se utovari roba, čekaš dan i po, dođeš, kažeš, otkazan je lod. I ja već shvatam da ne mogu da stignem. Gotovo je, sad više nema stizanja. I tu je na moment kao, pokije, šta radim, nisam tu. Jebi ga, život ide dalje, neću biti to. Uglavnom uzijem tad neki lod uzijemo za Montana država, grad Butte, Montana. Mali gradić, selo, neka FedExova tura. Ja kažem njemu, dobro, ok, ako ne stignemo na ovo, ajde uzmemo to iz Montane, pa da idemo opet za Chicago, pošto je manje slavi rođendan, da budem bar za rođendan tu. Važi. To ova godina pričam ti o maju.
Mi dolazimo tamo, ja pokupim tu FedExovu turu, krećem gore, dolazim u subotu, Butte, Montana, selo. I dolazi mi taj ispred FedExa firme za istovar i on kao, on mi ne radimo do ponedeljaka. Ja kažem, molim, kako ne radite do ponedeljaka? Meni istovar, kao, ne istovar, kao bio do petka, do 12, mi smo zaključali, pa šta da radim sad? Ništa, ostavi tu prikolicu, pa dođi u ponedeljak po prikolicu praznu. Ja kažem, stvarno da. I tu su neka dva velika truck stopa koja ja znam i kao parkiram tu, šta radim dva dana sad u ovom selu, ono, kako da ubijem vrijeme. Kad sam pitao kod tri truck stopa, to su mi bili jedni od ono, jer sam išao tim putem često. I kao pogledam šta ima i nađem neka stari steakhouse, otvara se restoran, otvara se samo od 5 do 9, ono, ma selo je, nema šta. Ništa, otkačim prikolicu, prikolicu svakako već ostavio firmi, ilazim samo kamionom, tamo ću spavati ispred da mogu da popijem pivo ili šta već. Ulazim unutra, wow, restoran, spolja kao neka ludara, ono u Engleskoj, sve cigla stara, neka mlin neki, ne znam, a unutra fenomenalno, ono, izgleda prelepo. Ajde za šankom ću da ne uzimam mesto. Krećem da jedem, tu su neke dve, tri gospođe pored mene, jedna starija žena, možda ima 80 godina i dve žene po 55-60. Uglavnom ulazim u priču sa njima, jedem, pijem ja već jedno 500-600 pivo, steak, najbolje koje sam je u životu, kao jer je na drva prava, nije ono, nije grill, nije na plin i to. I pričam sa njima i odakle si, šta si, kao rekao iz Srbije, kaže ovdje ima srpska crkva 3 km odavde, 3 milje, kaže molim, kao da, jer naši ljudi su mnogo bili po Montani, radili su, u Montani postoji grad, zove se Belgrade, po našim ljudima. I uglavnom prelepo se ispričali, super, oni su iz baš tog malog mesta, iz Butta, mislim da žena živi ta jedna u Sjetlu. Da skratim priču, završava se veče, ja treba da platim i ona me samo zagrli i kaže mi smo platili ceo račun. Znači, bio 70 dolara, ja kažem zbog čega. I ta baba mi dolazi koja kaže, moj muž, a njihov otac je učio nas i njih, emigrantu, gledajte da poželite dobrodošlicu u svojoj zemlji i da mu učinite da Amerika bude pri srcu. Katolici su naravno ljudi, ali kao znamo za vas Srbe i pravoslavce pogotovo kao šta god treba, koliko bi, toliko možemo da učinimo. Niti broj telefona, niti bilo šta, samo su platili. Tako da je jedno fenomenalno iskustvo i prelepa priča. Tako da, baš, eto tih truck stopova. Generalno tih mesta nemam favorite. U svakom stateu imam svoje neka mesta gde stanjem, gde jedem, gde volim da odem u shopping. Tako da nemam neki favorit. Nemam favorit. I si bio tamo po Texasu, oni Bakis što imaju, one baš ogromne, ne? Yes. Pumpe i to. Jesam. Kako ti iskustvo, recimo, kad vidiš tako ono bezbroj mesta, preogromno, kao da je, mislim, kao... Ne može to da se objasni. Mislim, ne znam kako, Amarillo, grad na 40. autoputu na severu Teksasa, ima najveći steakhouse u Americi. Mislim, najveći steak, tipa ne znam koliko je, 3 kile ima šnicla, ako je pojedeš, naravno, da, ako je pojedeš sat vremena, ne možeš da platiš. Sve je show, oni svega naprave show, ali to izgleda kao da si se vratio u western neki film, ne znam koji godina, ali bukvalno sve u tom fazonu napravljeno. To ima tipa 1000 sljedećih mesta, ti dođeš tamo, od tih 1000 mesta puno je, kao ne možeš sedneš. I sad ja se jedan put parkiram, tu hoću da probam taj steak i sve, celu tu priču, da stvarno, sve devojke te čekaju u kaubojkama, mamuzama, sve to su kajševi, to su šeširi, sve je Texas, pravi Texas. Samo pištolje fale. Ali to je pored gift shop da ti naplate, sve ni znaju da naprave priču i stvarno su tome majstori. Uglavnom vozim, dolazim tu, reku sad ću ovdje jedem, spavam i to je to. I pazi sad, pričam ti za Nenada dečka koji je polagao sa mnom. Da. Nisam ga vidio 2,5 godine. Ulazim u taj Texas restoran, dobijem pager, znači prijavim se i kad mi bude pager pištao, s tim pagerom do hostese, ona će me smestiti na mesto. Ulazim unutra, dobijem pager, okrećem se i vidim Nenada. Kažem, Miloš, je li realno? Ali 2,5 godine je prošlo, da mi imamo istu turu, da idemo u tom nekom pravcu ka Vestu, da se sretnemo tu, jel voziš? Ja rekao, ne, daj, brate, da popijemo pivo. I tako da, to je taj Texas. Ima dosta tih mesta, na primjer, njihova dimljena Rebarca ima tih mesta, Kobasica, isto raznih mesta, već imam te pinove da jedem. Dole kad se spustiš malo južnije, od San Antonija ili ka Houstonu, to su sjajni Meksikanci, imaju sjajni, baš onako, tipično za to mesto su Meksikanci, tako da ih baš ima, baš tako da sam tamo isto lepo jeo. Reci mi za kulture te njihove, ono North, East, West, velika South razlika. I ostalo, da, znači to su baš ogromne razlike. Ogromne razlike, znači sada ljudi koji voze i znaju, ako te neko istovara u Indijani i kad te istovare, ili tovari kamion i kad te radi to u Luizijani, to nije isto. Ne, South je priča za sebe, mislim to je ono usporeni, lagano, osim ako nisu Latinosi. A sa njima imaš neke druge dilove, znači na ovima na severu ne može diluješ da ono kao ja ti 20 dolara, brate, samo mi stovari hitno, imam drugi pika, poćemo to, zaboravi. A dole sa Meksikancima, šta daš mu 20, da, daš mu 20 dolara u razaru. Ja došao jedan put u Los Angelesu, znači jedan od najtežih tura, kad sam išao preko Denver, Colorado, oni koji voze znaju, dole ka Los Angeles, 44.500, teško pivo, neko Miller Lite se vozilo. Vidio pi sneg, ma katastrofa tura, a voziš je za neke ono dolar i po na milju, ma plaćeno ništa.
došao tamo, istovaram, mene zovu, dalje me zove tri, oni kaže, vidi, imaš dva sata da istovariš, ako znaš, imaš 5 milja od tebe, imamo u turu, plaćena je $10,000. Ujebote. Kažem, brate, šta vozimo? Kaže, vozimo, lod je vredno tipa milion i nešto. Vozi se telefon i ne znam ja šta. Imaćeš čak i pratnju, eskort, izlazi iz grada. Ja kažem, brate, ali ova dva sata sam ovde, niko nije pipnuo kamion i pored mene 10 kamiona, neće mi istovariti. Ne znam što ti kažem, ovo mora se pokupi. I ulazim unutra i kažem, na broju sam 25. Kažem, pogledaj papira ispred, ja sam uguren $20, vidi, nisam, ja sam se vraćao ka kamionu, on je već krenuo da se trese, ja sam bio stovaren za 10 minuta. Nemoj zbaviti. Da, tako da njih volim dole jer možeš da radiš sa njima, znaš, oni su neki naš mentalitet, možeš ono, ovo gore, no, kakvi, ali su oni gore stvarni pedantni, brzi, rade, odgovorni su, tako da, mislim, to je 52 države. Znači, dole, ono, divlji zapad. Jeste, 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 teže malo, pogotovo ono, Louisiana i tako to, to je baš ono, teže. Koji ste onako top neke lokacije za putovanje, ti si... Što kažeš, proputo cijelo Ameriku uzduži popreko, tako? Yes. Znači, North, West, South i sve to. Znači, koji si neke top lokacije gdje si bio neki pejzaži, možda koji si vidio neke posebne ono, stvari, state parkovi, da kažem, ili neke tako monumenti i ostalo? Sve ima svoje. Znači, ako hoćeš pustinju ili ono Moave, pustinja čuvena, da je ono, ne, da ima aerodrom, što je stvarno nerealno. Ali generalno, da ne bi pričao svakom tom ponosob, North West. Znači, to je Idaho, to je gore Montana, Washington State, Oregon, to je... Ta gora tamo uz Kanadu, tako? Da, to, ta priroda i ti pejzaži gde divlji konji trče pored puta, gde su reke, gde su planine nestvarene, gde su ono borovi šume, vidi, ili Wyoming isto, sjajan, kakva sam mesta prolazi u Wyomingu, imali smo neke ture tamo, Wind River, čini mi se da se zvala reka i to neki kanji, tu su Indijanci uglavnom živjeli, trčno se osjeća neka posebna energija. Ne volim kad ljudi ovdje kod nas kažu oni ne znaju da žive kao. Ma da ne znaju. Iz koje perspektive? Iz perspektive migranta naroda ne znaju da žive. Jeste, ali znaš ti kako oni žive? Ti prođeš pored, znači ona koja je, ona, pošto je kod nas je sad planinarenje i hajk je postao popularan, on je tamo hajkao iz 20 godina. Brad. I to ima od kape koja propušta sunce, ali ne da pari, da izlazi napolje, znači, mislim, sve, celu opremu, kad ne znaju da žive, znaju da žive. I gledaš pored puta one RV-eve, kućice, gde spavaju, gde pecaju, gde... Tako da sam se raznih stvari nagledao, ali North West, ako mogu da biram. Volim, generalno volim West. North East, ne, baš ne. Za putovanje, da li za kamion, nikako. To znaju ljudi koji dispečuju, meni je to... To su uske ulice, to je ono... Ima se situacija par puta, veruj mi, pomisliš, nema izlaza, to je to, za glaviću si gotovo, polomiću kamion. Tako da ne volim taj deo, ovo sve ostalo. I Florida, naravno, kad vidim tablu Floride, kada sam idu Srbije, jer on kao, gde ćeš na Floridu, kao što, ma ja obožavam. Znam je, tako da, baš volim ju. Da, North East je malo zeban, zato što je valjda tu ta... Tu su počele te kolonije, ali tako? To su prve zemlje koje su građene i nisu to građene zemlje za ovo sad 53-ku i za vođenje kamionu i to i clearance, i to su mostovi niski, znaš, svašta se dešava, tako da pogotovo New York kao city, to ne ulazim, što kažem, to ne. Uglavnom da, to je taj North East, u stvari kao poznat kao New England, ili tako, kao Nova Engleska, i tu najviše kao ta neka engleska bila kultura ostala i dan danas. Jeste, pa i dan danas. Lobsteri, to se ono, znači krlja baš tamo. Pa najbolji su lobsteri u Maine-u, znači kažu se najčistina. Meni prelep isto, taj New Hampshire i tako taj deo je gore, prelep. Ne znam šta ti kažem, Yellowstone, kad sam prolazio, vidi ga kamion. Jesi bio tamo? Yes, nisam bio kao turistički, ali sam prolazio kamion, kad ti Buffalo vidiš sa strane, pa kad viš kako sviće, ono voda i para, ona iz jezera i svega toga. Mislim, stvarno je, a ti kao voziš kamion, deo si toga, vidio si to, mislim, mnogih stvari, desam se Los Angeles, ono, ti imamo neke ture, vozimo se nekih multistop u Los Angelesu, da je uglavnom moj, kako možeš da voziš toliko stajanje, ti voziš iza strane, vidiš onaj truck gde spremaju hranu, Meksikanci nje, i uzmeš kao uzmeš burrito, vidi najbolji burrito na svijetu, tako da imao sam tih raznih, ovaj, evo još jedna anegdota, vozio sam Connecticut i ne znaš gde ćeš da parkiraš, noć je, znači usko je sve, ne znaš gde ćeš, kao vidiš Walmart, ona, kao iza Walmarta ću stati, pa ako me otraju. Ja prolazim, idem ka, to je pozadi, zadnje strane gde su parkinzi i ide, vidim čoveka koji mi kao blica kamionom, izlazi napolje, kao šta je, kaže, onaj parker je samo dođi ovde. Isto je kamion džija. Ja rekao, što hoće sad? Uglavnom, čovek iz Dominikane prži grill, sprema roštilj i kaže, još imam ćumura, idi kupi šniclu u Walmartu da ispečeš ovde da iskoristiš. Prati, prvi put me vidi u životu i nikad više, verovatno. Ja kao, joki neće, i oni kupim sebi šniclu, dobro, ispečem, hoćeš kao pivo, ja kao, pa brate, ne vozim 15 sati, daj, jedno pivo ćemo popiti. Uglavnom, lika zovu Miša, ja kao, dokle si ti iz Srbije, kao, stvarno si iz Srbije, kažem, da. Evo ti kaže, telefon zovi moj dispeč, on radi za našu kompaniju iz Kragujevca, mislim da je BIA kompanija, da, BIA,
kompanija i vozi za njih, ja kao, prate, ne, kao, ustani u pet ujutru, imam espresso kao aparat, sa ženom vozi, ono. Tako da neke stvari koje se dožive tamo i ono, pričao si da li si imao neke neprijatnosti, šta već, South Carolina, istovario sam sve, rest area, mesto za odmaranje kamiona i ljudi sa kolima, i nešto sam trenirao, trčao kamiona, vijaču, preskaku i legao sam da spavam. I ovaj, negdje je bilo oko 9 sati ujutru, zvijem 9 sati uveče, ja sam već tada legao da spavam i negdje oko 12, sam čuješ tu. Ja pomeram zavesu, vidim, nikom se ne pomera. Posle 5 minuta čuješ patrolu, pucnjava, ubistvo, 4 osobe ubijene, bukvalno iza mog kamiona. Nemoj zabaviti. Da. Ali veruj mi, kad sam čuo policiju, ja sam nasio spavam najnormalnije, još znam, nema šta više da bude, znaš ono. To su neki gangovi sa policijom nešto napravili problem, počeli da beže, policija za njima za resterijom, oni ušli izadili pištolje, ovi došli pobili ih. Četvor njih mrtvih iza, naravno, ne možeš da kreneš ujutru nigde na put, svi su blokirani, svi daju izjave, mene su iz kompanije zvali i rekli da, ovaj, kaže, ako se ne osjećaš dobro, nemoj da kreneš na put. Naravno, bi sam skroz okej, tako da, nastavio sam da vozim najnormalnije, ali to je još jedno iskustvo koje ono, koje ću pamtiti. Jel možda mi opišeš neki tvoj radni dan u kamionu otprilike, kad ustaješ, šta jedeš, gde jedeš, te se tuširaš, kako funkcioniše to, kako ti s glavom u tom kamionu, obzirom da ljudi kad rade neke poslove iz kancelarije, prosto završe posao do kući, ti ne ideš kući, jel tako, znači uglavnom si spavaš na truck stopovima, nekim hotelima, jel tako, kako to funkcioniše otprilike kod tebe? Pa znaš kako, ja gledam da ustanem što ranije. 5-6 ujutru, ja sam već budan i krenuo sam na put. Zavisi od dana, da li je to tura pokupljena dan pre toga pa je samo taj dan ostavljen samo za vožnju ili je tura pokupljena ili treba da se pokupi taj dan. Ali uglavnom ako treba da se pokupi taj dan, ustanem ujutru, sačekam dispatch da mi javi gde ima ovaj tura, odem pokupim i krenem da vozim. Gledam da što ranije krenem da bi što ranije završio. To je ono, tako nešto. Što se tiče hrane, i dalje sam fit, kao što vidiš, naravno da privlače ova nezdravi lanci, naravno da pojedem ponekad, gledam da svratim u Walmart ili negdje da kupim, i pogotovo kad sam u Chicagu, naše proizvode, da uvijek mi je frižider pun kao da rat sutra izbija, tako je kod mene. Gledam od avokada, pomoranđi, jabuka, ne znam dina čega, naravno i suvog mesa koje treba da imam u kamionu, tako da gledam da se hranim tako. Naravno ne uvek jer me neka toliko vozim da mene mrzi, sad ja sebi seckam, pravim sendviče, grejem ili šta već. To su restorani kojih ima usput. Još kad imate dovoljno iskustva, kad znate da čitate mapu s koje strane možete da priđete, da se ne plašite kao ranije na početku. Tako da sam dosta restorana obišao, razno razne kuhinje, zavisi samo u kom sam delu Amerike da šta mogu da jedem. Naprimjer, Induse volim, baš Indija. Mm-hmm. Njihovu hranu, jer ima nekih stvari, neko ne voli kari, ali meni njihove hrana jako prija. Dosta, znaš kako, mi vozači između sebe razmenjujemo iskustva, imaš ovdje dobro, ovo dobro, ovo. Milan, drugar jedan iz Majamija, 10 godina vozi i on mi je dosta pomogao, pritom on je bio u Indiji, pa mi je rekao, kako se stručno zove, da mi uvacim šta znači, šta uzimam. On mi je dosta rekao, nisam ti možda rekao, imao sam skoro, sam bio u nju u Meksiku i škembići se zovu menudo na španskom, tako da sam jeo škembići u nekom selu u nju u Meksiku u sred pustinje, ono, verovo li ne. Tako da, gledam da na početku krenem da vozim, ako se, na primjer, juče sam pokupio turu, danas vozim. Ti možda voziš sad 8 sati bez stajanja. Ja sam znao da vozim 7 sati, 45 minuta. Dok me ne pozove neko iz kompanije, čoveče, stani, aman, napravi pauzu. Kažem, brate, kad napravim pauzu, ne bude teže da nastavim da vozim. Tako da gledam da što više u cugu odvezem, napravim pauzu još 3-4 sata i to je to. Tako da nađem sebi, da, ti si rekao, ljudi odu u office, iz ofisa odu kući i sve to. Ja sam sebe setapovao da mi nikad nije dosadno. Da, ili pročitaš neku knjigu, nas čitaš, ili gledaš nešto na YouTube-u, i razđem napolje, šetam da vidim što ima tu po kraju. Zavisi od vremena, zavisi od uslova, zavisi gde si, šta si i tako dalje. Motivacija. Preporučujem svima koji imaju problem s tim da pogledaju Dani Divova, se zove film. Ultra trkač, ekipa momaka koje se spreme i rade ultramaratone, su napravili taj film. Boško Ćirković Škabo iz Bero sindikata im se priključio. Ne znam kako si upoznat sa tim, bila je trka Tor u Švajcarskoj i Austriji preko Alpa, 320 km trka, 320 km za 6 dana. Gledao sam to pre 2-3 godine i to mi je bilo ono, jer sve može se poredi, znači to jeste njihova priča, je bila ovo u bilo kom poslu može da ti bude motiv da gledaš.
I da uporediš. Kad oni idu 6 dana i 6 noći preko Alpa i hladno i ovako i onako i kad vidiš da možeš i to je ona ta priča, upravo sve zavisi od tebe. I na kraju kad se završi gledaš i reakciju tih ljudi koji prolaze kroz cilj, to sam te da kažem isto, nema skakanja, nema radovanja. Taj put je bitan. To što si ti doživeo na putu, cilj će doći. Ti ako si zatrto, ti ćeš ga ostvariti. Jel treba i na kraju sutra neki primer deci, neki primjer komšiluku, ocu, majci i svemu tome. Negdje mi je to motivacija. Motivacija da sutra moje dete može da kaže, tata je vozio tamo, napravio neku priču dok je mama brinula o nama dok smo ovdje i čuvala i tako dalje. Meni je to neka najveća motivacija. Znači, i to je neki posao koji sad radim i ko zna kad. Ja ne planiram da radim ovo još dugo, ali ću se uvijek rado vraćati ovome i toliko mi i kroz priču video sam svašta, obišao svašta, upoznao razne ljude, jeo raznu hranu, video od garderobe kako se ljudi oblače, kako žive, da sam odlazio i u Navajo, baš kod Indijanaca, pravih, u njihove farme koje proizvode, oni proizvode tipa pasulj ili šta već, mislim, deo si toga. Tako da mi je to motivacija. Motivacija mi je da svaki taj dan, naravno ima dana kad ja bi polupao sve, znači, logično je, ne možeš non stop da budeš, ali gledam da u svemu tome vidim dobro, da dosta prijatelja sam upoznao, sa njih se mnogo čujem, viđam, gledam da dani budu sadržajni, da sad radiš ovo, uživaj ovome kad budeš prestao, naravno će mi nedostajati ta sloboda, ti conference callovi, nas petoro na conference callu i pričaj, gde si pokupio tu rode, ideš sada, idi preko ovoga, nemoj preko ovoga, uzmi ovo, uzmi ono, to sve ima svoj draž, tako da motivacija ne manjka automatski tako, a s druge strane imamo, hvala Bogu, porodica zdrava prava, žena sa njih dvoje kući koja se bori više nego ja, verujem mi, jer ona je sama sa njih dvoje, a ja opet brinem samo sebi, ono, njih troje tamo, mislim, ona njih dvoje. Tako da je to najveća motivacija. Otac, majka koji su super zdravi, hvala Bogu, i brat koji je završio doktorat i koji je dobio posao u Washingtonu, sad živimo u Washington DC-u, tu smo u glavnom gradu, prelep grad, on živi sa devojkom u gradu, ona se isto bavi, ona je naša devojka koja je rođena tamo u Pittsburghu, ali je iz Bosne rodom. Ona je završila fakultet isto saobraćajni, radi u firmi, tako da oni žive zajedno, ja sam povremeno malo kod njih. U Chicago kad sam tu, imam tu ta drugarica moja, preporučit ću ti je za podcast i njoj sam isto rekao za tvoju ideju, ona to je Milica Dangubić, ovim putem pozdravim nju i Nikolu. Oni voze kamion zajedno, zamisli žena koja ima 25, sad se šalim, ali ima 50 kila s krevetom, vozi kamion 53-ku. Znači, ona i njen muž voze zajedno u timu su i ono, to je svaki dan se čujemo. I kad jedno žensko može, zato kažem, nema, Amerika te napravi bukvalno životinjom, da možeš da preživiš šta god hoćeš. A ne kao, jako ne popijem kafu, znaš ona priča, jako ne popijem kafu ujutru, ja ne mogu, šta druže, ne možeš. Šta ima tačno? Da može, da. Ma ima da može, znaš kako, ono, gdje se ne kupaš po 3 dana, to je ono, pitaš me za kupanje, ništa, na trak stopujemo da mi sipamo gore, imamo s njima dilove, dobijamo bonus poene, tako da se kupaš bukvalno svaki dan, ako ne stigneš jedan dan, bože moj, sutra ćeš se kupati. Preko aplikacije rezervišeš tuš, možeš tuširaš dok god hoćeš, nema limita, nema ništa na pumpama. Koja je cena termina za tuširanje? Mislim da je $15 sada. $15 po terminu nikad ga nisam platio, zato što uvijek imam, sipam gorivo, automatski dobijam poene za tuširanje, tako da ne plaćam. Top, super priča. Da, to je super. Ne moraš čak ti poene da potrošiš na tuš. Znači, nego možeš da, izvini, dobijaš tuš plus dobijaš poene. Znači, možeš kupiš Red Bull na pumpi poenima. Zato što, jer to su lanci, svi se oni bore da privuku mušterije. Ako hoćeš kod njih, dobit ćeš to. Svaka nudi nešto dobro, tako da je dobro. I pranje veša, svaka pumpa ima mašinu za pranje, mašinu za sušenje veša. Mašina se pokreće preko aplikacije. QR kod ima na mašini, ti imaš aplikaciju svoju, skeniraš, potključaš mašinu, ubaciš, opereš, ubaciš, osušiš i vešti čist. Znači, nismo životinje, ne jedemo samo lošu hranu, ne kupamo se jednom 8 dana, ne, ono, bukvalno je civilizovano da ne može, jer njima je transport taj jako, drumski, sve im je drumski transport i sve rade preko, uglavnom preko kamiona, ok, železnica, ali tako da su napravili da se vozači stvarno osjećaju komforno, da stvarno imaš sve. Naravno, pored svakog velikog truck stopa imaš hotele. Meni kad mi dosadi, kad ne mogu više da budem u kamionu, odem u hotel, prespavam noć, mnogo znači i za psihu i za sve. Pritom su kreveti ono udobni, preudobni, dole imaš uvijek i saunu ili ovaj bazen. Je još jedna mogućnost, to nisam, dosta ljudi trenira dok su u kamionima, to je Planet Fitness teretana koja ima po cijeloj Americi, platiš i da li si ti u North Dakota, da li si
u Maine-u, da li si na Floridi, ti imaš, ovaj, možeš da uđeš iz, imaš parking za kamione, treniraš i sauna, neka baze, neka ovo, neka ono. Tako da možeš da napraviš sebi stvarno dan fenomenalan i da to uopšte ne, da to ne izgleda kao vožnje kamiona. Da stvarno uživaš u tome. Kažem, ima dana, ali uz dogovor sa svojim dispečom, ako imaš normalno, ako osjećate jedan drugog, ako on zna šta ti voliš, šta ne voliš, i ti možda kažeš da odbiješ, neću da vozim, to je, to je legitimno, to je tvoje pravo. Tako da šta bi ovaj preporučio recimo nekim dispečarima u Srbiji ili kada god da, da dispečuju svoje, svoje vozače? Šta bi mi rekao za, za odnose s tim vozačima? Mislim da moraju da shvate, ja nisam bio dispečer, tako da ne, mislim, oni sigurno imaju svojih problema sa dispečerima, jer moram, ja razumijem dispečere, jer 80% vozača je, to je, znaš kakav problem, mislim, kakvi ljudi voze kamione tamo, nikog ne vređa, niti bilo šta, ali drugačije mi koji smo tu na prinudnom radu, po znacima navoda, ono, nisam ja škola da budem vozač, ima ljudi koji žive u kamionu, to je stvarno, vidi, znaš kako su oni ponašaju prema accountingu, safety ili dispečerima, to je stvarno bezobrazno. E sad opet moraš, znaš kome kako pristupaš, kod se kako obraća, ne priča isto sa mnom Petar i sa nekim drugim vozačem, ja znam da to drugačije. Nema tu straha, niko od koga se ne plaće, samo poštovanje, znaš ko šta. Ali generalno sa ljudima što tiče Srba, mislim da svaki naš dispeč će ti reći uglavnom isto, ne Srba, Balkanaca, sa nama je najlakše raditi. Znaš, ja te neću zvati za najgluplju stvar koju mogu da otklonim, a ne da zovem accounting da mi reši glupost koju ja mogu da rešim sam, ili safety, ili šta meni može da pomogne, ili maintenance da mi pomogne koji nije video kamion radi odavde iz Srbije. Kako meni može da pomogne za neku najbanalniju stvar? Znači, gledamo sami da rešimo to. Tako da, taj neki ljudski pristup, to je nešto najbitnije, najosnovnije. Ako vi osjetite čoveka, jer ti kad si u kamionu, tebi je draže te nazove dispeč nekad neko žena, veruj mi. Ti, to je taj čovek koji je tvoj, ono, oči i uši tvoje, on se bori za tebe, on gleda da dobiješ to bolju turu, on gleda da ne voziš noću, on je taj koji pazi na tebe. Ti mu vraćaš na neki drugi način, ti imaš si odgovoran, vredan i sve to, da nema problema s tobom, znaš, kad ti bukuje turu, nećeš da izvoljevaš, e, neću ovo, e, neću ono, a zašto ovo, zašto ono. Tako da samo taj ljudski odnos, kad se to uspostavi, nema problema, sigurno s našim vozačima, 100%. Reci mi za kraj, ali imaš još nešto da preporučiš nekome, da kažeš nekome da... Ništa, želim samo da se zahvalim tebi prvo što si me pozvao, bio sam u Los Angeles, to sam ti rekao kad mi stigla poruka, wow, bio sam ono baš, baš srećen, ovaj, jer sam podcasta odgledao ne znam nija koliko. Želim da se zahvalim prvo porodici na svih ovih godina što su verovali u mene, bili mi podrška u celoj priči, mom bratu koji me dočekao tamo, Nemanji, veliki pozdrav za njega. Za njegovu Sonju, nakon toga ocu i majici, koji verujem, imam decu i verujem da je to veliki ono šok kad ti deca odu iz zemlje, pritom znaš da su mogli bolje zbog nekih drugih stvari, nisu ostala tu, ali vratit ćemo se i bit će to sve dobro. Hvala njima, hvala i najveća zahvalnost moje supruzi koja je uz mene već 6 godina, sećaš malo 6 godina, gde smo prošli stvarno svašta i gde je stoički podnela sve to i nije lako da ostane sama, pritom ona je, ima svoj posao ovde, imati posao ovde, dva deteta, ja na putu, mislim da je njoj, ono, njoj stvarno kapa dole za sve ovo što me trpi, sve to što i ovaj, podnosi. I to je to. Ljudima koji gledaju, nema nemogućih stvari. Ako verujete u svoje snove, oni će se sigurno stvariti. Nije fraza, nije floskula, živ sam primer, stvarno sam verovo i došlo je. Znači, negde sam vizualizovao taj moment odlaska za Ameriku, to da dokažem da stvarno mogu, da nije Srbija nešto što, da je to maksimum bio moj aerodrom. Znači, nije maksimum, dokazao sam to prvo sebi pa sve onda ostalim. Ne radim zbog nekog drugog, sutra zbog svoje dece, da im dam dobar primer da mogu, da treba da se bore i da veruju u svoje snove. Naravno, dođu dani kad potoneš i kada zašto meni ovo treba, moment kad ja odlazim iz Srbije, noć kad odlazim, kad se ugase sva svetla i u dvorištu i u kući i kad legneš da spavaš u dnevnu sobu da ne bi spavao s njima, biram jutarnje letove samo iz razloga da ne bi video decu 12 popodne nego i ženu, nego da idem što pre da me ne vide i ne pozdravljamo se. I taj moment kad sedneš u avion i ideš dalje i ta borba za dokle više ovo, zašto ovo i onda opet negde vadiš motivaciju, stane bre ovo sad, imaš priliku da radiš, koliko ljudi bi na svetu sve dalo da su u tvojoj koži, da mogu da sednu i da mirne duše odu za New York ili za Washington gde god idu i da rade. Tako da upoznao sam mnogo ljudi, sebi sam stvorio tamo jako dobre kontakte, jako dobre prijatelje, da ih ne nabrajam sve, ih pozdravljam ovim putem, oni znaju ko su, gde se ljudi raduju kad dođem, ja se radujem da sam stvorio sebi tamo, ne odlazim kao gastarbajter sa torbom na leđima i da sad kao, idem tamo, teško mi je, ne, veruj mi, uživam u američkim barovima, da jedem i da pijem i da izađem. Imao sam priliku, dolazila je, pošto Chicago je bukvalno Beograd, dolazi Marina Visković, ovo me zove, brate, dolazi Marina Visković kao peva u Chicago, kao, a to mi je drugarica iz odeljenja iz srednje škole, i ja kao, nisam je vidio 5-6 godina.
da ćete kao prepoznati, jer ako jok neće, ono, naravno da hoće, bili smo baš dobri i ti si uskadarli jednoj u klubu u Chicagu i dolazi pevati Marina, gde si, šta si, ispozdravljamo se, daj bre, evo ti bre telefone, javi se kad si u Beogradu. Tako da stvorio sam tamo sebi neku ekipu ljudi od Chicaga, Washingtona, New Yorka, Floride pogotovo, da sam rado viđen tamo i oni su me sutra moji gosti kad budu dolazili ovde, ovde da ne pričam, ostao sam u svim istim kontaktima, nisam zaboravio stare prijatelje, nisam ništa ni uradio, ali sad ljudi misle ono kao sad, ne, to me ne zanima, tako da ljudi samo glava gore i pravo. I a ko ima priliku work and travel, obavezno, ja nisam išao, bio sam na fakultetu, mogao sam, nisam, ne znam zašto nisam, obavezno idite, vidite, pa samo budite 3-4 mjeseca deo toga, pa onda donosite sud o bilo čemu. Opet se vraćam, ne tražite Ameriku u Srbiji, ne tražite Srbiju u Americi, to su dve različite stvari, to je 52 state-a tamo, ogromno, razlike su velike, tako da na kraju sve u svemu mogu ti kažem da sam srećan. Dočekao sam to da kažem da sam srećan, da uživam, da imam svu slobodu, da se krećem, da radim pošteno i da, eto, to je to. I da se zahvalim kompaniji još jednom, CHI, svim ljudima, After ekipi, posebno oni znaju ko su, svim mojim dispečarima, Safety, Accountingu, Gazdi, Žarku na ukazanom poverenju. Ljudi, držite se, ostavite mi dobro, pa se vidimo do nekog drugog prilikom u Chicagu. Tebi želim puno sreće i nadam se da ćeš od ovoga napraviti stvarno jedan dobar projekat, jer je ideja fenomenalna. Kome god sam rekao, svi su bili baš zadovoljni. Miloše, hvala što si bio gostom Moja Amerika podcasta. Hvala tebi, bilo mi zadovoljstvo. A mi se vidimo u nekoj narodnoj epizodi. Ćao.